Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Božidar Spasić, bivši bezbednjak. Gospodin Spasiću, hvala vam što ste naš gost. Dobar dan. Oko tog predstavljanja šta sam ja uvek imam problema kako sam izašao u javnost. Došao u javnost. Ne bi ja nikad bio u javnosti da nije 90. godine bilo onog slučaja Nane i ubistva koje se dogodilo između Beogradskog podzemlja i u kome je gradski SUP bio sa nama u tom nekom baš poslovnom odnosu da kontrolišemo Beogradsko podzemlje, ali Republički SUP, na čijem je čelu bio tada pokojni Radmilo Bogdanović i njegovi neki generali, oni su bili jako ljubomorni na tu vezu. I nakon tog ubistva koje se dogodilo, Bižić pokojni je ušao na lice mesta, na uviđaj, tako, iako imao pravo, jer je to bilo, oni su radili baš kriminalističku policiju, on Marko Nicović i Gojković i ostali, i Bižić je znao, mislim, ili video da se kod Andrija koji je ubijen, Andrija koji je ubijen, nalazi naš pasoš. I on je došao i uzeo taj pasoš. I sad su ovi iskoristili tu priliku iz Republičkog SUP-a da kažu, evo, naredili su da skloni pasoš, kod je pasoš, je pasoš, tamo me briga da li je nađen ili nije, lako bi ja to poslao, rekao zašto je da. Lakonjić, Andrija Lakonjić. I onda oni pratili par dana Bižića i osude Bižića na 3-4 mjeseca zatvora na naše zaprepašćenje i trudili smo se svi silama. Ali šta je bilo? Tada je Radmilo Bogdanović stupio u sukob sa Saveznom službom bezbednosti, Zdravkom Mustaćom, sa mnom i ostalima koji smo baš radili kako treba, naprosto želeći da preuzme tu službu po svoje. Srbija je tada već počela da pravi komplikacije u svom delu posla. I ja sam pozvan kao svedok na tom suđenju. Mi smo govorili, nemojte da izlazi služba, nema potrebe, novinari se dokopali, evo, služba sarađuje sa kriminalcima, koda su otkrili Mesečevu zvezdu, i ko što vidite i danas, 2018. o tome se priča, ali tada sam prvi put izašao u javnost. Kada sam izašao u javnost, ja sam bio glavni inspektor za specijalne operacije službe državne bezbednosti i inostranstvu. Nakon tog suđenja ja sam postao specijalni savjetnik i šef kabineta pomoćnika saveznog sekretara. Tada je savezni sekretar bio Petar Gračanin, a pomoćnik ministra je bio Mihalj Keter, došao po nalogu Slobodana Miloševića da razbuca taj savezni SUP. I onda, znači, sam imao i tu funkciju šefa kabineta. I onda kad sam ja 83. godine otišao iz službe, to je počelo predstavljanje. Bivši visoki funkcioner, bivši glavni inspektor, bivši šef ovoga, bivši šef onoga. Tako da meni ostalo stalno udila. I to je odlično, mislim. Odlično je što niko suštinski nije nikad pogodio neku moju pravu. I onda ja sad govorim, ja sam bio šef specijalne ekipe, dakle, to je ta specijalna ekipa, sam bio ja u stvari, ali sam imao neverovatna ovlašćenja da nam je država. Da, vi ste bili glavni inspektor za poslove zemlje u inostranstvu. Tako je. Mi smo imali obaveštajnu upravu, znači prva uprava je obaveštajna bila, druga uprava je pratila rad emigracije, a treća uprava je pratila utrošnjeg neprijatelja. I posle imala ono za obezbeđenje tih 11 upravani. Ali ta obaveštajna uprava, ona je bila specifična naša. Više se bavila kontraobaveštenim radom nego obaveštenim. Ako ima nešto obavešteno, uvijek se vezivala i za naše poslove migracije. Smo imali u inostranstvu mnogo ljudi koji su bili vezani za strane službe. Tako da smo mi bili, koji smo radili ove specijalne operacije, praktično pravi obaveštajci. I zato govorim, ja sam jugoslovenski bio obaveštajac, u smislu da mi smo radili na teritoriji treće zemlje, dakle, nema veze sa Jugoslavijom tadašnjom ili Srbijom, na teritoriji treće zemlje, protiv trećih zemalja koje žele zlo tadašnjoj mojoj zemlji. I zato je to bio pravi, autentičan, to je pravi obaveštajac. Takve slučajeve imate danas u svetu, recimo s ovim Skripaljem, šta se dogodilo u Rusiji. Vidite, on je bio engleski špijun u Rusiji, pa se pojavio u Engleskoj i tako dalje. Uvek su ti špijunske priče interesantna. To toliko o tom predstavljanju. Znači, moja posljednja funkcija jeste da sam ja bio šef kabineta pomoćnika saveznog sekretara. Kako je Srbija u to vreme preuzimala vlast na svoje teritoriji, moram bukvalno da kažem da sam ja tih pola godine skoro
ja upravljao praktično poslovima i službe i ostalim tim materijalnim resursima. Sve smo držali pod svojom kontrolom i naravno posle toga sam ja 92. 93. godine dobio infarkt i od tada sam prestao da radim u službi. Evo toliko da se zna neka istorijat oko tog mog predstavljanja. A da li služba znala od uvek ko je Ramuš Haradinaj? Vi ste pomenuli jednom da je on bio poznat u Švajcarskoj kao džeparoš na stanici. Štajgi, kako mi to govorimo. Kako da nije znala, ali to su... U to vreme je sa Kosova i Metohije izbaceno par desetina tih Šiptara koji su naprosto pobegli više da se bave lopovlucima, krađama i tako dalje, nego što ih je već organizovana politička ta emigracija šiptarska mogla da privuče. Nije imala ništa da ih privuče, sem da pričama o Republici, tada se nije govorilo o samostalnom Kosovu. Njihov ideal i cilj svih je bio Republika Kosovo u okviru Jugoslavije. Znači, i ako se vaši stariji gledalci sećaju, kad su demonstracije bile Kosovo, Uroševac, bilo gde, uvek se vikalo Republik Kosovo, a ne država Kosovo. E, sad se to, kao što vidite, izmenite. Naravno smo poznavali i Ramuša Haradinaja, posebno taj njegov tim koji se nalazi oko njega, tu su taj Džavid Halitaj. Sad je taj Džavid Halitaj bio je predsjednik Skupštine Kosova i predsjednik nadzora Komisije za nadzor te ŠIK službe, tajne njihove službe, i misli da su on i Haradinaj sada dve najuticajnije ličnosti zapravo napravo na Kosovu. Ali Haradinaj je u to vreme bio mlad čovek, mislim, mlad čovek i nije ga služba ni dotirala, ni dotačinjala, niti smo mogli da ga vrbujemo, radio bi on 100%, nema Šiptara kome smo se mi obratili, a da nije teo da radi za nas. Mi smo imali jednog veoma značajnog Šiptar, o tome ću ti kasnije govoriti u emisiji, to je Alji Ahmeti, koji je dole u Makedoniji. Predsjednik Duja. E, predsjednik Duja koji je u Makedoniji i on je sada druga ličnost iza Zajeva u Makedoniji, to je suštinski. I kad kaže negde tamo, a misli to u Hrvatskoj se priča, Udba se vratila na velika vrata. Naravno se vratilo, pazi. Janez Janša, bivši udbaš, postaje predsjednik sada, dok ti ja razgovaramo, vlade Slovenije. Alji Ahmeti, naš poznati agent, učesnik u brojnim operacijama i njegov Ujka se zvao, on je sada praktično rukovodi jednim delom Makedonije. U Bosni ne možeš da povataš ko nije radio za službu, a Hrvatska je, nažalost, opterećena tim problemom, tako da kad bi rekli da je čak i Andrija Plenković, predsjednik vlade, radio za Udbu, a bio je mlad da bi ga mi vrbovali ili da radi, narod bi tamo poverovao. Poslednje te afere tamo su oko Šeksa, matorog je tako već izlapelog Šeksa, da li je on radio za Udbu. Ali kad se radi o Ramušu Haradinaju, znači, bio običan lopovčić, međutim, veoma vispren. Služba je znala o njemu. Uvek znate, pričaju vam. I ti kažeš, nemam interes da ga vrbujem u ovom momentu, jer on nije dotačinio ni jednu emigrantsku grupaciju, radio sam za sebe kao lopov. I ono što je interesantno, da se on uz to i učio, pa tako se i najbolje, učio u praksi jezike, tako da on je misli da govori par jezika, kao što se u Švajcarskoj govori par jezika, i bio je vispren ovako dosta aktivan, međutim, samo po tom pitanju, ona inače se radi u jednoj bogatoj porodici, i ono što je najinteresantnije, ne znam da li naša javnost zna, ali moguće da znam, da njegova ta porodica dole na Kosovu i Metohiji, ona je bila toliko privržena Srbima, da oni su bili takozvani oni čuvari ne samo Srba, nego i srpskih grobova i toga svega, tako da je porodica Ramuša Haradinaja čuvala grobove Srba, jer ti grobovi, da se ne zanosimo, ne lome se oni samo zadnjih par godina, oni se lome o 60. godine, mi jurimo te koji lome te grobove. I bili su veoma privrženi Srbi. Ja sam prošle godine ili pretprošle, kad se napravio onaj cirkus oko Haradinaja u Francuskoj, kada je uopšten, a ja sam pre toga tipovo i mislio sam Haradinaj bi bio u to vreme, znači sada, posle 2000. godine, znači kad su dobili tu, kako se oni zovu, nezavisno, on je bio jako dobar saradnik službe i služba da je umela da mu priđe. Mi bi imali sasvim drugačiju situaciju, jer služba prilazi ponekad i ratnom zločincu. Znate, Jevreji i Mosad, baš ga briga šta je uradio, mi ćemo s tobom to posle da rešimo, a sad idem do glavnog cilja. I služba je mogla preko Haradinaja
da dođe do određenih podataka. On je, recimo, ima i onih fotografija, tako da se vidi da je molio, ja mislim da je njegov neki sahranjen veoma blizak, ako ni otac ili neko... Da, njegov deda je sahranjen. Oni su bili oni šiptari 50. godina koji su prodavali, u džakovima se prodavala cepana, drva i tako dalje, radili su u pekarama, uvek su bili pošteni. Uvek su bili pošteni i uvek je ta sirotinja imala novca i da sebe prehrani i da pošalje dole. Bila porodica jedna jako ugledna i uvijek u što se pretvorio ovaj zlikovac. On je nama izmakao. U bukvalnom smislu izmakao je srpskoj službi koja se pokazala totalno nesposobnom da odigra dobre poteze za Haradinajem. Bilo bi sasvim drugačije. Dakle, nije umelo to da se odradi. Onda sad je kako jeste. Ja mislim sad ovi njegovi potezi koje vuče, to što Amerikanci stoje iza njega, to je drugo. Što tamo američki ambasador odlučuje o svemu, kao kod Alije Ahmetija, recimo, u Makedoniji. Ali, naprosto, Haradinaja nismo umeli da usmerimo. Lako bi mi raspravili te njegove ratne zločine i to sve. A da li je Tači možda vrbovan od strane turske službe? Svi su oni prolazili kroz ruke službe. Ja se sećam da u moje vreme, negde tamo, ne znam koja je to, krajem 80. godina, mi smo imali jednog kolegu koji je radio u službi, čak je bio sa mnom na kursu državne bezbednosti, zvao se Abdula Prapaštica. I za vreme demonstracija smo uočili da pre demonstracije je održan sastanak operativni i rečeno nakon demonstracija hapsimo tog i tog. I tu je bila jedna devojka da se uhapsila. Naša javnost ne zna da su šiptarke i srpkinje udate za šiptare bile najekstremnije u svim demonstracijama. To ne može nikako da mi se objasni. Ja nikad nisam mogu to da ih razumijem, ali to je to. I, znači, napravljen i on je bio taj kolega na sastanku i onda je rečeno da ćemo ih hapsiti tokom ili posle demonstracije. I operativci su pratili šta se događa. Tamo niko nikome ne veruje. Primetimo da taj Abdula Prapaštica prilazi Tačiju i daje mu cedulju i ovaj daje cedulju toj devojci. Znači, nije on prišao direktno, u kojoj kaže beži, uhapsit ćete. Ali ko je njemu, posle ovom našem kolegi javio da će on biti uhapšen i da je otkriven, nije mi jasno zašto sam ti ovo ispričao. On se već sutra dan našao u Turskoj. Evo, to je to. Znači, oni su bili vezani sa tom turskom obaveštajnom službom i ona to jako dobro prati. Mada se taj turski, kao što se to u Bosni više se pojavljuje, ekstremizam i tako dalje, taj nacionalizam tih turskih islamista, međutim, na Kosovu je on jako, jako izražen. I Tači je bio u dodirima sa tim stranom. Tači je bio u dodirima sa svim službama. Mi sad... veoma je nezgodno govoriti da li on sada sarađivao sa Turskom, kada on sada, dok je 2018. godine, prima naloge drugih službi dara. I to mi znamo, to onda službe srpske znaju. A da li postoji taj sukob između njih dvojice, kao što se govori? Naravno, to je veliki sukob. Ja ne znam da li se zna, ali ta prava istorija je takva bila kad se završio taj njihov razbojnički pohod, kad su razjurili naše službe, i kad su oni kao formirali nešto, tada je Haradinaj bio izabran za predsjednika vlade. Tači nije bio uopšte predviđen da bude ništa i onda nisu znali šta će s njim, pa izmislili predsjednik republike koja nije ni postojala tada kada je on to izabran. I onda kada je nastupila frka, kako mi to kažemo, da Haradinaj bude isporučen Hagu, Tači javno govori, čim se vratiš iz Haga, ja ću se povući, znači on menja Haradinaja na tom mestu predsjednika izvršnog veća, navodno, ili vlade, kako oni to zovu, nemam pojma, i obećava da će se vratiti. Međutim, kad se vratio Haradinaj, Tačiju se osladila vlast. Bila jako slatka vlast i tu je bilo veoma velikih natezanja i tu smo imali veliku mogućnost. Obaveštajna služba, mislim da nijedna obaveštajna služba ne bi propustila takvu mogućnost kao što su naši propuštali takve dobre prilike. Pa mi smo uletali u to. Mi smo njima svojevremeno formirali stranku. Formiraš mu stranku tamo negde u Švajcarskoj i kažeš da je potrebno se skupljaju dobrovoljni prilozi. Tebi je najvažnije da se ona ne bavi terorizmom i da finansijski iscrpljuje
druge stranke da bude. I mi smo imali čitav niz takih ti malih strančica kojima ponekad se dogodi pet agenata UDBA i jedan autentičan šiptar koji je zaluto tu i mi smo to držali. Ali ovdje je veliki propusti i naravno postoje ti sukobi. Mi nismo napravili, ničim nismo izazvali i napravili, mnogo dublji sukobi mogao da bude. Tu se odjednom između Haradinaja i Tačija pojavio i Kadri Veselji. To su isto tako te pripadnici tih, oni su isto klinici bili. Sve to ljudi koji su tada, u vremenu u kome sam ja govorio, nisu imali ni po 18-19 godina. Dakle, mi nismo te klinice, sem ako se ne bave terorizmom, ni pratili. Kadri Veselji, i onda je taj triumvirat bio. I onda kad su došli ovi matori iz emigracije, oni nisu preuzeli funkcije, nego su ostali, evo, kao taj Džavid Halji, taj, ne znam, Džavid Šatri i još nekoliko njih, oni su preuzeli da ispod žita oni rukovode, a ovde, u stvari, ko je predsjednik kosovske vlade, taj je, u stvari, zaposlenik u američkoj ambasadi koji ima i dole u Prištini. Tako da Amerikanci imaju svuda ambasade, pa i tude. A da li je Veton Suroj trebalo možda da bude novi lider Albanaca sa Kosova, s obzirom da je on bio u Rambujevu i mnogi tvrde da je on trebalo da bude taj novi neki lider njih, s obzirom da je Rugova već bio faktički istrošen, ali opet Suroj potiče iz porodice diplomata, je li tako? Jeste, on je iz jedne ugledne, kako mi to govorimo, porodice, onda smo imali Fehmija Ganija, čuveno koga smo ubili naše jedinice, ne znam zašto i ako su ga naši ubili, ili su ga ubili Šiptari pa su poturili nama, on je bio veoma korektan i da nije bilo njega, Rugova nikad ne bi stupio u kontakt sa Miloševićem i sa našim vlastima. U to vreme su nekoliko lica, pa čak i Jasen Vlasi se pojavljivo, Veton Suroj, još nekoliko lica za koje se smatralo, to su bili bivši članovi partije. Da se ne zanosimo, član komunističke partije je bio i Hašim Tači i kako se zove, Haradinaj. Nema Šiptara koji nije bio član komunističke partije. Oni su naprosto sa Kosova i Metohije, da bi bežali na zapad, išli u Albaniju. I oni kažu, šta ćete vi nama, ali ih upišu u tu njihovu komunističku partiju Albanije, ako nisu ovde, i onda ih pošalju tamo. I oni su imali neku bazu, tu su se ovi dvojica stalno viđali, imali neku bazu u nekom mestu oko Ciriha, to je bila ona čuvena knjižara. Jer komunistička partija Švajcarske, ukupno i danas, dok mi razgovaramo, ima 6 članova. A imala je 6.000 Šiptara koji su bili njeni članovi, jer su dobijali, jedina je ona tela da im potpiše onaj zahtev i da kaže za azil, tako da je. Tako da je Veton Suroj diplomatska porodica i tako. Bilo je još nekoliko tih uglednih ljudi, međutim, očito da je ta razbojnička i nasilnička struja pobedila i mi ćemo imati još uvek problema sa njima. A kako ste se vi obračunavali ranije sa njima? Dakle, eto, tu knjižaru ste pomenuli. Knjižaru smo hteli da upalimo, ali da, nikakvu štetu drugu nismo, nego naprosto sam hteo da im pokažem da mi možda uđemo kad oćemo. I onda sam ja poslao dva ova momka odavde iz Beograda, a napravili smo u jednoj velikoj knjizi, ne znam šta je, da li je bio Marsov kapital ili tako nešto, pa to izdubite, znate, iznutra one listove i tu smo stavili, pokojni Jova Popović je koordinirao Institutu bezbednosti, stavili sredstvo za paljenje, mislim da je izbacivala vatru jedno 10 do 15 sekundi i sa jednim satom. I bila je rasprava oko sata, jer je, kako mi to kažemo, Jova Popović cigančio pa stavio plastičan neki sat, jedva da je koštao tada 2 marke. Mi smo rekli stavi Rolex ako treba, čovječ, ove operacije, veoma značajne, ljudi ulaze u knjižar. Bilo kako bilo, naprava je napravljena, probana u institutu i radila. I drugi primjerak se nosi tamo. I momci su uspeli u ovoliku knjižurinu odu. Bog te pita kako su oni uneli to u ovu. I onda su kao obilazili, to je knjižara koja imala rafove. Obilazili pljus, ubace tu knjigu, nisu naravno ništa kupili i drži, ne daj, da bi posle 5 dana, znači nije upalila, posle 5 dana ovaj čistio ovo i video da ta knjiga, Marks ne sleduje tu neku knjigu, otvorio i onda je digla se živa frka.
i mi smo to prebacili da su mu to njegove ove protivnici Haradina je ovih šiptara stavili, tako da su posle digli ruke komunisti, komunistička partija njih. To je jedan od vidova tih načina, više smo želi da unesemo straha dok se nije počelo, dok se oni nisu stvarno počeli agresivnije da se ponašaju prema našim dobrima. Dobra su diplomatsko-konzularna predstavništva. Tada su bili klubovi naših radnika, Jugoslovena, dobijali od države da ih borave u Belgiji posebno. Belgiji su posebno bili interesantni. U Belgiji je bila jaka ta grupa koja je stajala iza, ona je podržavala ovog albanskog kralja Lek Zogu. I to Zogu pa Zogu, kad dođe Zogu oni polude, kao da je došla, ne znam, Madonna. I onda smo mi videli, oni su bili glavni zagovarači te velike Albanije, kralj, kako da s onim malim tamo delom, pačitom zemlje i tako dalje. A ovi su bili komunisti. Znači, potpuno dve suprotne struje smo imali. I onda je to nama bilo jako zgodno da se ubacimo. Ovi su bili, ne znam, pokret za oslobođenje Kosova i Metohije, Kosova, komunistička partija, pa kad stave ispod, a ovi monarhisti. I onda smo mi između njih. I uglavnom se to svodilo na kontrolisanje, znači kontrolisali smo ih u potpunosti, ono nikakav nije bio problem, imao smo informacije. Ja znam da su u moje kancelariji bilo nekoliko agenata naši koji su radili baš tu problematiku. Jedan od njih, moj dobri kolega, umro je, nažalost, Aca Milanović, on je otac ovog čuvenog vaterpoliste Milanovića. On je bio ekspert za tu šiptarsku emigraciju i sa zadovoljstvom sam uvek sarađivao s njim u tim specijalnim operacijama, ali ne mogu da verujem, on je znao i takve svoje informacije dobijali, on je znao svakog u prste. Ja dok saberem tri njihova imena, on je znao da je celu ovu četu. I onda smo mi počeli i paljenjem njihovih prostorija, prebijanjem ako treba, i na kraju se došlo i do procesa eliminacije koji su se dogodili. Često puta se tako namestile, rekao sam već, to su komunisti bili i rojalisti. Namestilo da je to između njihov sukob i šta je bilo? Za njih nisi morao da šalješ iz Beograda ili Sarajeva ili Zagreba ekipe, nego si jednostavno samo između njih to dogovarao ko će da završi. I to je bio najveći problem ovoga Alija Ahmetija dole u Makedoniji, jer je dokazano bilo da je on učestvovao u likvidaciji one braće Garvala i tako dalje, Kadri Zeke, i ima velikih problema, i koliko god je on sada izabran tamo, on ima veliki problem, i to su bile te takozvane. Međutim, kad su oni počeli da na Kosovo i Metohiji izvode atentate, a mi smo znali da oni šalju oružje i tako dalje, onda smo mi počeli i mi da ih primenjujemo, te rigorozne mere. Dogodio se jedan slučaj da je, mislim da je to bilo oko tog Džavida Haljitaja, da li je tu bio umešan i Hadri, vidjet ćemo kasnije, još mi to nije bilo jasno. Oni su zaustavili u Cirihu autobus iz Slavonskog Broda. I vozio autobus neki čovjek poznat po švercu. I pitali ga da li bi on mogao dole u Priljep kod Peći da odnese ovih 7 kalašnjikova, pištolje koje ja u životu nisam vidio, znači neke bombe, i jedno 15 kila municije, razno razno. Ne znaju oni da je on naš agent. I on pristane, naravno, da ovo je utovare, oni to u autobus, gde, đavo bi ga znao sad, ne mu setim, da li imao bunker ili šta, bavio se švercom, uglavnom sve je dotak, i dali su mu čak i račun, koliko su platili. U to doba mislim da je bio oko 900 ili 600 švajcarskih franaka, originalno kalašnjikov. I onda je on došao u zemlju, mi smo organizovali da se potpuno na granici pusti bez ikakve kontrole. Kada je došao, ja sam otišao sa jednom džetom policijskom i uzeo sam to oružje i stavili smo ga u gepek i odneli smo na institut i pokvarili smo one udarne igle. Tako da ako pucate iz kalašnjika, on će vama da raznese ruku, a ne da ubije nekoga. A ovi su moje kolege neke, ali iz Hrvatske, odjedno su neki pištolji nestali, razgabi, ja sam se bunio, ljudi su znali šta su naručili. Kako, kaže, da odolimo, vidi kako je dobar pištolj. I šta je bilo?
Onda kad je to sve pripremljeno, onda je naređeno da taj dođe svojim kolima, vozač autobusa, on je došao do Beograda i nas dvoje smo išli u koloni, htio sam poveo još dva operativca, išli u koloni do Prištine. U Prištini smo se organizovali i onda smo prebacili svo oružje kod njega. Jer do tada je bilo kod mene da ga neko ne zaustavi, ko će to da objasni policiji na ovoj. I kad je stavljeno oružje u njegov auto, onda smo u pratnji, blokirali smo ga između njega, jedan je išao auto ispred, on i on, i išli smo do tog sela. Selo se zvalo Priljepko, sad se sećam. U tokom rata je bilo jako razrušeno. I negde oko 11 sati uveče, možda viš kako je izgledalo, selo Priljep u 11 sati uveče na Kosovu, kako to, i Metohiji, kako to izgleda, sa dve sijalice ukupno. Ali mi smo ranije došli i mi smo se vozili sa Ladom koja je imala elektrodistribucija Kosovo znak. Kada nismo imali pojma. I mi smo se oko jedne bandere muvali koja je ispred kuće tog kome treba oružje se donese. I kad je sve pripremljeno, mi vidimo da dva klinca ovolika igraju se ko bajagi s loptom. U stvari to su bili straža. Klince su koristili za stražu. Znaju da dolazi ovdje, da neko se ne pojavi. Nemaju pojma, mi o kombinezoni, elektrodistribucija popravlja i tako dalje. I onda je naređeno da ovaj krene. On je ušao u to dvorište, mi smo mogli sve to da gledamo i predao je to oružje i otišao. Otišao i posle toga smo gledali šta će s tim oružjem, on je odneo u Roševac negdje i to je realizovano. I pohapšeni su i tako dalje. Tako da bavili su se tim stvarima. E onda taj ko je poslao to oružje, posle toga je bio predmet obrade naših mera i tako dalje. Dakle, preduzimani su sve rigorozne mere i mislim da smo čak i bili mnogo blagi, da smo bili mnogo oštriji, možda bi bilo mnogo drugačije. Jer mnogi su nam izmakli i sad su na Kosovu i Metohiji i naprosto oni su za vreme rata činili najveće zločine. A nama su izmakli. A da li vam je bilo jasno da se nazire kraj Jugoslavije kada ste u Prištini, čini mi se, imali sastanak službe, kad su Slovenci rekli da neće hapsiti Rugovu ako ga tamo u Sloveniji zatekne? To je bio poslednji operativni sastanak. Nije bilo toliko tih operativnih sastanaka na kome sede predstavnici svih službi. I mi iz Saveza i dolazi vojska. Mislim da su bili iz Prištinskog tog korpusa ili šta je bilo. Ili iz Uprave bezbednosti. I mi smo otišli jednim kombijem luksuznim tamo na Kosovo u Prištinu na sastanak. Velika sala, ogromna i poče razgovor da vidimo kako ćemo nešto ovde pucaju nam ove. I došao je Slovenac, ja ne mogu sad setiti da li je to bio sin Staneta Dolanca, on je radio u UDBA, ili neki drugi Slovenac. I tokom te rasprave, ja sam sedeo sa njima i sa Hrvatima, tokom te rasprave on kaže, da vam kaže nešto, politički stav, pa reče tamo tih Slovenaca, Kučana i ostalih, jeste da mi više nećemo hapsiti po nalogu Srbije Šiptare koji dođu na Kosovo, a recimo, evo i onda navede Rugovu. Čak, kaže, i da nađemo dve bombe u njegovom džepu, mi ga nećemo hapsiti. I mi se prepašćemo. To je, znači, bila politička odluka. On je preneo politički stav. I ti vidiš da se to sada, ovi svi za prepašće, pa nemojte daj da vidimo šta ćemo ovo ono. Trebali smo tog da uhapsimo odmah, tu kad je to rekao, ali dobro. I ja kažem, vidim, oni završili ovo, idemo, kaže, za Beograd. I Slovenci i Hrvati idu za Beograd. U Hrvatskoj je već bili izbori. Tuđman pobedio na izborima. Znači, vidi se da raspada se zemlja. I ja sam, ovi su moje kolege ostali, ja sam pošao za Beograd. Više mi je bilo sve jasno. Ja nemam tu šta da tražim, sad samo solo akcijama treba savezna služba da se bori protiv terorista. Jer ovi neće više niko da sarađuje. I u kolima smo bili, prvo su tražili da idemo u Hoču, tamo ima neko čuveno vino, dakle, Slovenci su uvek praktični. I u Prizene ima srebrnina i zlato, međutim, nisu našli nego kupiše neke čašice, a vino je u nekim kanisterima kupljeno. Ja kažu da je to dobro vino, ja ne pijem, pa ne znam. I onda smo usput tako pričali, ja vidim da je političke odluke su donete da Jugoslavija više neće funkcionisati, da mi naredimo, da zamolimo, da uradite ovo ono. Onda je taj Branko Traživuk, nesrećnik iz Hrvatske, koji je hapšen posle u Hrvatskoj, pričao da je, recimo, u Hrvatskoj, kad je bilo glasanje, služba je to kontrolisala unutar Ministarstva unutrašnjih poslova i službe državne bezbednosti, da je, ne znam, 30% pripadnika MUP-a, znači uniformisane policije,
je glasalo protiv ili za HDZ, ne mu setim, a 4% za HDZ je glasalo u državnoj bezbednosti. Bili su potpuno protiv toga. Ali, kaže Branko, to nema, znali smo već da je to kraj i tako dalje. I oni su, ko sad setim, odoše autopute, već je bilo i tako ka Zagrebu. Ja sam došao u kancelariju i tražio prijem kod Gračina, generala, i razgovarali smo na tu temu i rekao sam mu, druže, general, ovo je kraj, bar moguće spasit ću majku, jeste, to je kraj. Da, i onda je Tuđman oslobodio Artukovića. Pa onda je Tuđman prvo tražio preko Crvenog krsta, uvek je sve radio preko Crvenog krsta, prvo je oslobodio Ludviga Pavlovića, čuvenog teroristu iz grupe Raduša, koji je bio tu u Sremskoj Mitrovici 20 godina osuđena. Njemu je bilo 19, ležao je, ako je to bilo 72. ležao je 19 godina i 6 meseci. Znači, njemu ostalo još 6 meseci da... I Tuđman preko Crvenog krsta, eto, humano je bilo da ga pustite i tako dalje. I ne znam, intervencija, Crveni krst, međunarodni, ovo... I dobro, to bi se svako pustio, tiše. I ode taj Ludvig Pavlović nazad u Hrvatsku, dočeka, pravo ga primi predsjednik Tuđman, on je bio za njih heroj. On je kao maloletno lice osuđen na 20 godina, ovi ostali su svi streljani. Braća Andrić, Vasil Keskić i ostali iste Raduš. I on je isto kao i Miro Barešić, sutra dan već formirao, dobijen jedan stan koji su oteli od Srba i tako dalje. On je odmah krenuo u Liku da i tako i završio. U toj, nije se više nikad vratio taj stan koji je dobio. To je sudbina terorista. Znaš, oni su, ja sam, kad sam pisao tu svoju knjigu, ja sam rekao, terorizam je profesija. I sada kada pogledate kako se bave, recimo, islamski ovi teroristi, kako se bave palestinski teroristi, oni se bukvalno u smislu bave profesiju. Njegova je profesija terorizam. Evo ova dva primjera. Miro Bašić, terorista, deca, porodica, umjesto se smirio, možda bi preživio. Ne, on je odmah otišao dole, isto kao što je ovaj Ludvig Pavlović otišao. I tada je Tuđman molio za ovoga... da se svi puste. Najinteresantniji slučaj, nešto javnost to malo zna, jeste bio da je u Nemačkoj bio neki Bože Vukušić, on je poznat inače. On je napisao knjigu Čuvari Jugoslavije. E taj Bože Vukušić je negdje sredinom 84. godine ubio nekog našeg građanina, jer su ga nagovorili ovi i rekli taj radi za UDBA, da bi se dokazao da je veliki ustaša. Inače je bio tvoj kolega novinar u Splitu. I osude ga Nemci na doživotnu robiju u Steinheim, zatvor. I ovamo, onamo, međutim, mi nismo znali, da on vrbovan da radi za Nemačku obaveštenu službu. I on je svo vreme radi za Nemačku obaveštenu službu, izveštavao šta se događa u zatvoru, ono. Kad je Tuđman došao na vlast, prvo je bilo da se taj oslobodi, iako je slučaj tek bio 7-8 godina robije. I on dođe u Zagreb i Tuđman mu da da bude član komisije za proveru dokumenata službe državne bezbednosti i uopšte tih dokumenata i on iz tih dokumenata počeo da vadi papire i da otkriva ko su agenti. Još nije bilo uništeno te dokumentacije. 2001. godine kad sam ja napisao moju knjigu Lasica koja govori, vidim da je već bila došla do njega i mene zove na telefon. Ja inače često put razgovaram s tim mojim bivšim pacijentima. Ko sad se sjećam, išao sam dole ispod Kalimegdana, zove, dobar dan, kaže, ovde Bože Vukušić. Koji Bože Vukušić? Pa Bože Vukušić, kaže, vaš prijatelj ovam, Bog zna kako. Znate šta, ja sam pročitao, kaže, vašu knjigu i se vi ne ljutite, pazi, molite, s koje poštovanje prema UDBA još uvijek. Se vi ne ljutite da ja napišem knjigu Čuvari Jugoslavije. Ma napiši, on je sad, sve ono što sam ja napisao onako, on je kontra govorio kako smo mi, eto, njih ubijali i tako dalje. Ne, nismo ubijali, nego smo vas tetosali i tako dalje. Dakle, i taj Bože Vukušić, međutim, on se zadržao i dan danas je živ i petljuje razno razne stvari. I ono što je interesantno, recimo kad se radi o ovom slučaju Đureković, on je petljajući u tim dokumentima koje su mu stavljene na raspolaganje, došao do nekih podataka da je i UDBA i služba unutrašnjih poslova kontrolisala neko poslovanje u INI. I oni su onda počeli da povezuju. U INI je radio Đureković, tamo su radili Tito unuk i sin Mike Špiljaka, Vanja Špiljak. Ova je otkrila neke nepravilnosti u poslovanju. Moguće da, kad je Đureković pobegao, da je odatle potekla inicijativa, ubite ga da ne priča, kao da je to razlog. Prvo, da kažem nešto.
služba nikada, ako danas to ima, to je njihov problem. Služba nikada nije radila operaciju koja bi štitila nekoga, sina, rukovodioca, funkcionera. Mi smo imali tada strašne instrumente. Prvo bi taj sin bio smenjen, otac bio smenjen na nivou CK i tako dalje. Dakle, Đureković nije zbog toga ubijen. Ali taj Bože Vukš, evo, to je ono, Čačković po tim dokumentima, to sve spakovao i odneo Nemcima. Nemcima nije padalo da ganjaju nekoga za Đurekovića. Ma ni na kraj pameti, oni su dolazili godinama, evo ovako smo sedeli, u kancelarijama i razgovarali s mojim kolegama, ali ja se nisam pokazivao tako. Razgovarali s mojim kolegama i oni su znali da smo mi ubili Đurekovića, ali nikad nisu ulazili u suštinu. Jedino su imali to da ih tužilaštvo Čačka, kako taj auto koji je viđen tu ispred te garaže da je ubijen Đureković, imao na prsu taj žmigavac levi. Neka baba videla. I kad je pitanje bilo, šta ste vidi, kada je videla sam da mu je posao. I oni ko je vozio taj žmigavac, levi, ovam, onamo, 20 godine smo se natezali oko tog žmigavca. Onda oni dođu kao delegacija Bundeskriminal Amta ili BND-a u Beograd i uspavali su tu u hotelu Metropol. I mi smo imali nekog načelnika, Ivan Lasić, on sad živi u Bosni. On je volio da potegne ovaj piće. I Ivane na sastanak s Nemcima. I on njih ubije alkoholom, da Nemci kad polete nazad, oni nisu znali zašto su dolazili. Jer je, ko sad sećam, jednom sedeli su u Metropolu, onaj su već svi konobari padali, ne, ali kad je udba, moraju sede. I o 4 sata ujutro, ovi ne znaju kako se zove, on kaže, donesi nam ti 2 litra vina i malo pršute narezan. I Nemci nosili su ih do aerodroma. Dakle, nisu bili zainteresovani dok ovaj nije odneo sve to tamo. I on nije išao sad da razgovara sa BND-om, sa BK-om, Bundeskriminalamtom, nego u tužilaštvo. I tužilaštvo se uvatilo za to. I onda su se uvatili jer su videli, recimo, visoki partijski funkcioneri, deca su tu, to. I iz toga je ispao slučaj Đureković. A Tuđman je znao da ceni Mustać i Perković, je li tako? On se nije njih odrekao. Ne, oni kad su otišli, Perković nije otišao nigde. Mi smo imali jedan sastanak zadnji sa Perkovićem, moj kolega Peda Đođević i ja, u onom restoranu Lička kuća, mislim, na autoputu Beograd-Zagreb. Bili smo su neki ćošak tamo. I sad on nama priča kako je došao na vlast Tuđman, kako su nekog Perića stavili za šefa službe, da kontroliše, samo i kontroliše, kaže. I ovo je ono, još nikakav tretman, ali niti ih tera koje službe, njega. I mi, naivno možda ili glupavo, kažemo, ajde ti s nama, ovde ćemo te zaštititi, u Srbiji si siguran. On ima ovde čak i neke porodice i tako dalje. Međutim, vidimo mi da on vrda, znači on je već sebi bio pripremio teren. Onda je Mustać otišao u Hrvatsku, napustio je svoje radno mesto i tako dalje, i onda je tražio posle jednog mesec dana sastanak sa Gračinom i sa delegacijom službe negde oko Slavonskog Broda, došao on i Josip Manolić, tada bio šef, što ima 95 godina. I Petar Gračin nije teo da mu potpiše rešenje za penzionisanje, jer mu je to odgovaralo. I vratio se tamo i onda priča posle, Mustać je dolazio sad kao neko ko živi u Hrvatskoj, ali po nalogu Tuđmana. I donio je jedan ček na 200.000 dolara da platimo za onog kikaša tamo, što je neki avion u Teksasu. Hrvatska nije još bila legalizowana zemlja, nego preko našeg diplomatskog konzulnog predstavništva u Americi, da mi platimo da se taj kauciju da platimo za njega. I onda je on pričao s nama i kaže, znate šta se dogodilo, kaže, oni su stanovali jedan do drugog, Perković i Mustać, kaže jedno jutro policajac na vrata, Mustać jeste, kaže, hapšen nije. Kaže, u 5 sati budete u Banskim dvorima. I vi i Perković. I kaže, mi sad, tamo će da bude. Znači, ono, dolazimo u krugli sto, tamo, kaže, Cedulja, Josip Perković, ovde Cedulja, Zdravko Mustać, tamo, ne znam, Šeks, ovo, ono, sve. Cela ona bulumenta, Ustaška Tuđmanova. I ovaj deli poslove, zadatke, šta će da bude. Kaže, ti ćeš, vi ćete, Zdravko, da budete sekretar Saveta za zaštitu ustavnog poretka, ti ćeš da budeš šef vojno-obaveštajne službe, Perković je bio. I završeno, znaš kakav je Tuđman bio ovako, i ovi taman društvo kaže, vas dvoje sedite tu. I mi se sad, kaže, prestravili, šta je? Ništa nije pitao, samo pitao je Šeks bio vaš agent. Zašto? Tuđman je sa Šeksom bio zajedno u Gradiški u zatvoru. I zanimalo ga da ga je ovaj cinkario. Pa naravno da ga je cinkario, mislim, to je toliko jasno. I mi smo to, to je rečeno,
Tuđmanu, ali evo, on je zadržao udbaša starog Šeksa pored sebe i tako se njihova, evo, sudbina je njihova sad tako kakav jeste. Da, oni su tamo osuđeni, jel tako? Jeste, oni su, njima je pre neki dan, dakle, sad je juni, pre neki dan im je potvrđena ta kazna doživotnog zatvora i mislim, ako je potvrđena, da oni će vrlo brzo biti prebačeni u Hrvatsku da služe i onda će izaći iz zatvora, jel? Oni ispunjavaju neke godišnje, oni imaju po... Mustać, ja mislim da ima 78 godina, ovaj ima 72 i tako dalje. Znači, oni su ispunjavaju uslove da se puste, ali će bilo je interesantno to suđenje. Ja sam bio svedok na tom procesu. Odavde smo, prvo je bila prepiska između mene i Nemaca, dođite, imamo, pružit ćemo vam svu bezbednost, platit ćemo vam sve troškove. Mi znamo da ste vi bolesni, ali evo i vaš sin neka dođe, advokat i tako dalje. A ja pitam za smešta, imamo, kaže, veoma udoban hotel koji koriste pripadnici Bundeskriminalamta, znači kriminalističke policije, neki njihov hotel. Mislim se, ja, da, to je lep hotel, neki zatvor. I dok sam ja njih tako zavlačio za nos, na kraju su videli da se ja pravi budala i kaže, onda da svedočite iz ovoga Beograda video linkom. I onda, ne znam, link se bio kvario odavde, držneda, i na kraju smo svedočili, tog dana smo svedočili ja i Branko Traživuk. Bio pomoćnik Josipa Perkovića u vreme ubistva Đurekovića. I poče to svedočenje i mi sad vidimo samo u sudnici sudije, ne vidiš nikoga. I ja sam bio jako radoznao da vidim šta se tu događa, a znao sam jer je Ante Nobilo, advokat, dolazio, pet puta je dolazio za vreme suđenja kod mene u Beograd i još kod nekih, ne znam kod kojih je bio, da mi potpišemo, da mi znamo da je UDBA savezno ubila, a da ovi dvoje nemaju pojma. Nobilo, nijednog momenta ni advokati nisu shvatili da na suđenju uopšte ih ne zanima Stepan Đureković. Iz zapisnika presuda je izbačena, ima 236 strana. Pet puta se spominje Stepan Đureković. Sve se spominje. Centralni komitet Komunističke partije Hrvatske, CK Jugoslavije, Savezna UDBA, Civilna UDBA, ovo ono, znači sve živo, sve uopšte vaših briga bio. I meni priča sada Nobilo, kako je to bilo kad sam ja svedočio autentično. Tamo sedi taj sudija Dauster i do njega sede dve sudinice i tamo još jedan sudija, a ovde sedi tužilac Weiss, čuveni neki tužilac Weiss. A iza su jedno 150 ustaša matori izlapeni došli da uživaju, udbaš se sudi i tako dalje. I tamo sede ovi dvoje, ja pitam sudiju kako su njih dvoje, mogu da pitam, kaže da oni su dobro. I sad kaže, gospodine Spasiću, da ja vas odmah kažem da sve što vi izjavite može se upotrebiti protiv vas. Evo, moj sin je bio tu sedeo i sedeo Branko Traživuk, ostali, i mi smo imali ovde tužioca naše koje je sedeo kao ona usluga pravna. Ja lupim ovako rukom, sto nemoj ti meni da pretiš, koja sam u mojej zemlji. I već tu smo bili. Pa ne, ja ne pretim, kaže, nego kažem, to je po nemačkom zakonu. Dobro. Neki posle koji su svedočili, odmah čim je to rekao, rekli su, neću da svedočim. I onda kaže, da li bi tijeli da se predstavite? Da, rekao, ja sam Božidar Spasić, zovem se po mom stricu Božidaru Spasiću, koga je nemački fašistički vojni puk uhapsio u Čačku. Pazite ovo, nemački fašistički vojni puk, govoriš nemačkom sudu. Nemački fašistički vojni sud uhapsio u Čačku 1941. godine, jer je bio zamjenik komandanta prve partizanske policije, a nemački fašistički sud u Čačku, preki sud, ga osudio na smrt i streljao u roku od 2 sata od hapšenja. I Nobilo kaže, Božo, tajac, nikad ti se obraća sudu i kaš paši. Sad ja, a ja gledam slike, jel tako, ne, oni isključili to. Sad onaj se konsultuje sa te dve sudinice njima, oni kaže, ustaše, ovako blenulo je u publici, svi smo, kaže, bili zatečeni time što si ti rekao. I onda posljedno 5 minuta mene taj Dauster pita, jel bi vi hteli da svedočite? Kažem, da, naravno ću svedočim, ja želim da se zna istina u ovom slučaju. I posle to bilo rutinsko svedočenje, naravno, u presudi Perkoviću i Mustaću ja se spominjem kao svedok i koji kaže, on se svo vreme suđenja cereko. Tako su napisali. Zato što je to bio sud koga nije zanimalo. Tu ima jedan detalj, ovako mislim da će vaše gledalce zanimati. Oni su proveli 2 meseca u vezi ubistva Đurekovića, dokazujući, teza je bila da je Krunoslav Prates, naš agent,
koji je već osuđen zbog toga, na doživotnu robiju, da je taj Krunoslav Prates držao ključ od garaže u kojoj je bila štamparija i u kojoj je Đureković štampao navodno svoje knjige. E, taj Krunoslav Prates je bio agent i on je uzeo taj ključ jedan, narezao ili nije narezao, to će sada vidite, i predao Josipu Perkoviću. A Josip Perković predao ubicama, a ubice došle u Wolfhardhausen, otključali garažu, ušli unutra i čekali da Đureković uđe. I sada je tu bilo 25 eksperata. Da li je ključ narezan? Da li je dao original, Nemci ko Nemci? Mlate praznu slabu, ošto je se Đureković se spominje. Da li je brava ovakva, da li je brava onakva? Ne znam, a da li je on predao ključ Perkoviću na ovakav način ili da li je to, to sve? Eksperti za brava su došli. Poenta. Zašto sam vam rekao? Zato što ne možete da poverujete da im niko ne objasni. Ne postoji običan beogradski džeparoš koji će ući u stan znajući da ćete vi da dođete u nje. Prvo, ova operacija se vodila na taj način da su izvršioci operacije znali da neko zna da oni idu tamo. I znači sad oni treba da uđu tamo i da sede kao u kavezu. Oni su bili znači, zamislite da je došla policija. Jer mi smo znali u neku ocinkariju i tako. Znači, nijedan lopov neće ako je ušao, obio stan, pa ukropa, beži. A oni govore, oni su ušli u stan i čekali u zasti. Nije istina. Oni i nisu teli da slušaju. Znači, kako je bilo? Oni su, momci koji su radili operaciju, oni su došli i izvideli teren. I rekli su, čekaj ga jedan dan, nema ga. Čekaj ga drugi dan, nema ga. Đureković ne dolazi. I onda se namislila ta nedelja. Nedelja kad je on došao ili išao sa tom nekom švalerkom, klinkom, nekom prostitutkom. Išao na roštiljanje, kako on kaže. I sada, o čemu se radi? Oni su imali ključ. Oni, što kaže Giška, nismo mi ludi da uđemo, ste ludi. No, to na glupost bila. I oni su se rasporedili, ovde su sedeli Tapi i još jedan čovek sa tim autom koji su imali zatak da osmatraju da li će Đureković da dođe sa kolima iz ovog pravca. I oni se tamo buljili, a ovaj dolazi iza leđa. I oni čekaju samo znak, tu da im kaže da, mislim, bili su kupili bile one male motore, one stanice, igračke. A Giška i ekipa su se skoncentrisali u jednom parkiću odakle se vidi ulaz u tu garažu. I tu se neka deca igraju, neko šeta kera i tako dalje. I ništa ne bi se dogodilo da Giška se nije okrenuo i kaže, pa evo ga prođe pored nas. On prođe, kaže, pored nas. Oni tamo gledaju još uvek onaj pravac Tapi je bio tom, auto, slikar je tako. I kaže, on prođe pored nas. I šta se događa? Đureković svojim ličnim ključem otvara bravu, ulazi tamo i vuc, momci uđu i završe taj posao. I kad su završili taj posao, oni zaključaju garažu i uzmu ključ. Znači, sada naša služba raspolaže sa dva ključa. Dokaz da nismo koristili ošte ključe, što bi uzeli ovaj ključ. I to Nemcima nikako nije bilo jasno. Eto, to je interesantan bio taj detalj kad je Giška samo pogledao i tako. Međutim, na suđenju su se pojavili neki Vinko Sindičić i ostali koji su tvrdili, ma kakav Giška. Ubili su ga oni iz odan. I sud je potpuno digao ruke od toga. I sad vi imate slučaj da je Perković i Mustar su osuđeni jer su naredili i omogućili da se ubije Stjepan Đureković. Kome su naredili, to sud ne zanima. Kako su naredili to, ko su izvršioci, nijednog sekunda se nije. Mi vičemo odavde, Giškina ekipa, oni tamo neki drugi iz Hrvatske, Hrvatska ekipa, Nemci viču da možda su i Nemci učestvovali, što je istina. Tu je učestvovao sin jednog visokog funkcionera BND-a bio u toj ekipi. Znači, Nemci su nemački građani. Kako ti to sad Nemcu da objasni? On neće to da sluša. Njemu je važno da li je ovaj Mika Špiljak bio na CK, da li je onaj bio onamo, a šta je rekao? Pojavilo se 150-200 svedoka i svedočilo svemu tom. Čak je svedočio i ovaj bivši šef Centra Beograd, načelnik Centra Beograd, on je dao neki intervju. Gde god su videli neki intervju, oni su zvali ljude za svedočenje. Sad, šef Centra bezbednosti Beograda u to vreme, on se sad bavi čovjek biznicom, on izjavljuje, kaže, jeste meni se Arkan, kaže, hvalio da je UDBA ubijala, kaže, po inostranstvu emigrante i tako dalje. I to je bio zaključak da, i to je verodostojna, znači, hvalio mu se Arkan.
da je ubio. Mislim, ceo taj proces je, evo, sad ste videli oko ove ključa, kako se bakćalo, kako niko nije bio zainteresovan i tako dalje, i na kraju oni su dobili tu doživotnu robiju. A da li je služba digla ruke od Arkana u jednom trenutku? Naravno, on je bio odličan, on je bio sasvim okej. Okay. Što se tiče službe, ja ne mogu ni za jednog tog pripadnika ta beogradsko podzemlje, ili kako se već zovu, da kažem jednu ružnu reč. Oni su bili veoma nama odani, bili su patriotski raspoloženi i nisu bili spremni da u zemlji učine bilo kako teže ili bilo kako drugo krivično delo. Da li su oni ovde nešto muvali, prodavali ukradenu robu i ta, to je vrhunac koji su radili ono što se donese iz Nemačke. Smo ih mi poslali napolje. 600 ljudi sam ja poslao lično napolje. Ite tamo ima šta ima, ovde nema ništa. Međutim, Arkan je nakon tih nekih operacija, već 83. godine, nismo imali poslova za njega. Znači, bio je već i na polju. On je zbilja ovo što kaže, on je zbilja sedeo po beogradskim kafićima i hvalio se. Jednom momentu ja sam dobio službenu belešku kako je on išao negdje na aerodrom da sačeka nekoga. I onda ga onaj policajac kaže, ti ne možeš ovde se parkiraš, on izvadi zdravstvenu legitimaciju, kaže, vidiš ovaj pečat MUP-a ovde. On kaže, izvini, drugo, ti znaš da sam je ubio Đureković, i ona izvini, sedi koliko god hoćeš. Mislim, tada je policija imala takav odnos prema, onda dođemo priča, kaže, u kafićima, ovako, priča sve. I ajde, to bi bilo priča, ja sam išao u zatvor, čak da ga obiđem kad je bio u zatvor, kaže, nemoj više pričaš, samo sebi nanosi štetu, nama ne može više nikakve štete se nanese. I onda je on pucao ovde u Beogradu sa nekim gumenim mecima, neka dva policajca. Moguće da su mu čak i ovi iz gradskog SUP-a namestili taj sukob sa policajcima i da su ga jurili. Oni su vršili veliki pritisak na Arkana. I on se kockao, ponekad se tukao, nekog udarao i tako dalje. I moguće da je to bila i čak i nameštaljka njemu da on izleti. I onda je on osuđen na neki zatvor i nakon toga nikada više, evo, te 83. godine sa njim nije razgovarano s poslovima. I dakle, sve do 90. godine nam je Arkan saveznoj UDBA nabaciva na nos kao nešto najgore što smo radili, da bi vi 91. godine na sred stadiona Crvene zvezde na Marakani videli Arkana kako sedi sa ministrom unutrašnjih poslova i Jovicom Stanišićem, šefom službe države. I onda vi, kako sad vi njima kažete, jelite, pa šta je ovo? I Arkan, vi znate da je njegovu sudbinu dobio i oružje i dobio policiju da formira i sve živo od strane, ali savezna služba je prekidala istog sekunda kad bi se dogodio neki incident, mi nikad više ne bi stupali. Tako da je Arkan od 83. godine pušten, kako se to kaže, niz vodu i jednostavno on je, čovjek se bavio svojim poslom. A da li ga je Srbija izvukla iz zatvora u Hrvatskoj na početku rata? Nije ga Srbija izvukla iz zatvora, to su priče za malo decu, mi smo ga izvukli iz zatvora. To je bilo tako da on je otišao u zatvor i tam, on je uhapšen, tako. I znajući, verovatno, da ja imam jako veliki ugled u Hrvatskoj, još uvek, iako je to bilo sve, on da jednu izjavu kako sam te heklere koji su nađeni kod njega mu ja lično dao. I da sam ja to poslao za Knin da se naoružaju. Ja nisam suštinski do tada nikad ni držao hekler u rukama, držao sam svoj drugo oružje, hekler nisam imao potrebu za svim tim. I mene zove Krsto Kijac, on je bio specijalni savjetnik od Petra Gračajna, kaže, Božo, ima neka komisija, dođi, molim te, kod nas gore, dođi, ja, ono, svede dva kolega, baci mi jednu depešu, kilometar. Arkan Željku javio na saslušanju, Božo, spasić ga na oružje, tako dalje, tako dalje. Božo, jesi mu dao oružje, odakle mi rekao oružje. Mi smo prosto ustanovili da on kupio to oružje od iračke ambasade. Oni su tu muvakali neki Iračani ovde po Beogradu, u stvari mu je vjerovatno dala Srbija, ali to smo oprali preko iračke ambasade. Ja sam tada shvatio zapravo da ta srpska služba, to je, pazi, to je već 90. godina, ta srpska služba atakuje na nas koji se borimo protiv svega toga, ali nisam želeo to da prihvatim tako. I naravno se to završilo kao sve do sada i Arkanu su odredili onih 6 meseci u zatvoru, samo zbog nečeg drugog je osuđen i sede u Sisku, posle ga prebacio u Zagreb. I ja znam da je moj jedan kolega, ne mogu da spomenem njegov e-mail, još je živ i nema ovlašćenje, ali bio visoki funkcioner u službi, on je došao kod mene u kancelariju, penziji, bio u penziji. I mi smo imali one specijale i šta je bilo?
I onda smo mi okrenuli telefon Josipa Perkovića. Specijal Josipe i Zdravka Mustaća. Oni su već bili kod Tuđmana. Slušaj, znate šta može da ispričarka, znate kako je, jer može ovo ono, kaže, mi ćemo da razgovaramo sa i Franjo Helević, Franjo Tuđman direktno naredi da se Arkan pusti iz zatvora. Posle one cirkuse, odlazak srbijski, oni da ga dovedu, da nije bilo tih razgovora. Znači, jedini koji su ga pustili, bukvalno pustio ga je Tuđman, a bukvalno se razgovaralo iz moje kancelarije i nas dvoje smo intervenisali da se on pusti, jer bi on mogao da izazove neviđene posledice i štete i tako dalje. Posle toga, ko što vidite, danas se to priča, niko nikad nije imao posle. Tako isto kad je ovo Perković i Mustaćka su isporučeni sad Nemačkoj. Pa to je bilo u hrvatskim novinama 24 sata. Ne ispričat će ovo, ne ispričat će ono. Znate, to su bajke. Nema operativac ili pripadnik službe državne bezbednosti, nema ni u rukavu, ni u džepu tajne podatke kojima bi on mogao. Što je rečeno, rečeno. Evo, to je to. A da li je Arkan bio mnogo značajniji nego što ljudi misle, s obzirom da smatra da je država krenula da se obračunava s njegovim ubicama? Pa, naravno da je... On je izgradio to svoje kriminalno ili već kako i političko. Možemo mi da kažemo šta god hoćemo. On je imao političku partiju. I on je čak bio i prošao nekim izborima. Kako, đavo bi ga znao, nemam pojma. Ali naprosto on je postao jedan deo imidža te države Slobodana Miloševića. I mi smo videli da uopšte se niko nije divo da se slika s njim. Arkan je sedeo sa Jovićom Stanišićem, on je imao otvorio onu poslastičarnicu. To je poslastičarnici su se slavili postavljanje bađe Radovana Stojičića, bacane bombe, a to 100 metara od onog gde se leče ovi sa srce, Sokobanjske. Onda, recimo, tu se non stop Jovica Stanišić tako da je viđo. Znači, oni su napravili od njega ili on napravio od njih, to je pitanje sada. Napravili su zajednički neki taj poduhvat svoj i on je postao veoma značajna ličnost za njih. I ja se sjećam da su bile neke studentske demonstracije, govorimo o 1993. godini. I studenti odavde negdje sa Terazija su krenuli, idemo mi na Dedinje kod Slobodana Miloševića kolonu. I znam da onaj Kertes, kakav je onakav, kakav je smešan, ali neko ga je zvao i naredio mu to. Da li je to iz kabineta Miloševića ili Zoran Sokolović je bio već ministar ili Radmilo? Nije. Nije. Uglavnom, otkud njemu Kertesu telefon Arkanu, okreće ga preda mnom, tu smo sedili, sam bio šef kabineta, nije moglo bez mene ništa se uraditi. I on njega zove, da li ga je zvao Glavonja, Arkana su pa nekad zvali Glavonja, glavni si, je li tako? Slušaj, možda zamislim, molite to, ko se setim, kaže, bilo bi veoma korisno kada bi se distancirao od ovih studentskih. I sutra u novinama, Željko Ražnjatović Arkan rekao da studenti nisu u pravu. Evo, mislim, te gluposti, tako da je on umeo da priđe vlastima na odgovarajući način, ali očito da je to jako dobro znao da valorizuje. Pa i samo njegovo ubistvo je, sa njime sedao pripadnik službe ili tako državne bezbednosti, ne znaš da li su oni bili zajedno zbog službe, da li su bili privatno ili su bili toliko bliski drugari da nisu mogli se razdvajati i tako dalje. Tako da je država, da li, jedan deo države očito se obračunavao sa njim. U stvari, Arkan je vjerojatno kolateralna šteta sukoba unutar policije Srbije. Mi se nismo niko postoja, niti smo makaki. Ja isto na televiziji gledam njegovu ubistvu. Znači, unutar službe državne bezbednosti i javne bezbednosti Srbije su postojali uvek sukobi. Ali oni su eskalirali, recimo, s tim obračunima i tako nameštanjima jedne druge. I vjerojatno da veliki broj ti obračuna po Beogradu koji je bio, upravo je bio rezultat da su neki bili sa službom bezbednosti, neki sa javnom bezbednošću, sve do ubistva Radovana Stojičića Bađe. Posle je to već izgubilo, onda je to sve izgubilo svoj smisao i oni su ubijali i ne... Ali svakako da 90. godine, kad govorimo o obračunu tim sačekušama, kako volimo, srpske sačekušama, 90% slučajeva jeste da je policija bila svesna da će do toga doći, ko zna da nije pružao čak i logističku podršku, ali je znala i moguće da je ona usmeravala da se oni međusobno obračunavaju, jer naprosto je policija u to vreme takva bila kakva jeste.
A da li je Zemunski klan bio najjača grupa koja je ikad postojala na ovim prostorima? To se pravi, naravno se pravi ovaj, od tog Zemunskog. I dan danas se često puta novine zovu, pa možete zamisliti, pitaju da li je moguće da je neko ukrao slike, tako skupocene slike iz one Šilerove ulici. I sad dođi mi da kažem, da li vi znate odakle su bili i Šiptar i Kum iz Medveđe? Tamo nisu čuli ni za Pikasa, ni za Savu Šumanovića. A ovi sad, ovde pravimo bajku da se im ta vila bila sa slikom. Možete da mislite te dve seljakčine? Njih je zanimala droga, prostitutke, opijanje i ako i dođe neko od funkcionera ovako ili policajaca, oni će sad da opremaju sa tim slikama. I to su bajke koje se o njima kruže. Ja se sećam, o njima se ništa nije znalo sve do 98. godine. I onda mene zvala jedna vaša koleginica, novinarka, Ana se zove, Božo, jeste čuli vi za nekog Spasojevića? Ja sam čuo za nekog Spasojevića, otac od nekog Spasojevića me zvao, jer taj Spasojević napravio neku pucnjavu i ovo i ono, ja sam mislio da je to taj Spasojević. Međutim, nije to bio taj Spasojević i onda od nje sam dobio dodatne informacije, onda sam lako ja to posle istraživo. Oni su nikad ne bi bili ozbiljan klan da nisu sebi privukli legiju i specijalnu jedinicu. Dakle, nikada ne bi. Oni bi bili obične jajare, dileri, droge i tako dalje, ali ovo vam je dokaz kad se država približi kriminalu. I oni su bukvalno stvorili taj, to Amerikanci zovu udruženi sindikat, znate. Pare su bile na gomili i sad svako uzima koliko treba, tako da ovi baš je bilo briga za Pikasa i za skupocene slike, to se trošilo para, da li imaju negde zakopane pare. Onda sad penzionisani policajci možda su ovde zakopane, onaj kaže uzo Mihajlović, onaj kaže uzo onaj i tako da je, nema, nisu oni bili Escobar, pa da i dan danas nalazite dolare negde po zemlji gde je Escobar, oni su bili obični dileri droge. Oni su, ko što je Šarić radi, imali drogu i davali dilerima da prodaju drogu. I to se skupljale pare i to se trošilo. Sazidala se ta kuća i tačka. Ali država se primakla njima. Država se putem specijalne jedinice primakla njima. Ovi su to jedva dočekate. Nemate predstavu kako kriminalci ili podzemlje jedva dočeka. Ono osjeća neku moć. Recimo i da sedne sa običnim policajcem da popije pivo. On osjeća već da nije to što se o njemu misli. Tako da možete zamisliti kako su oni osjećali moćno kad su se tu primakli Legija. Mislim da je to bila najveća greška i Legija. I Legija je uvukao verovatno i Zvezdana Jovanović i ostale u sve te njihove igre i tako dalje. I onda imate jednu onu situaciju kad je ubijen predsjednik vlade Zoran Đinđić. To je ona stara priča, ali ja ću je ponoviti u ovoj emisiji. Ja sam dva meseca pre ubistva Zorana Đinđića, mi svi sad pričamo da smo mi upozoravali, tako, ali ja imam svedok. Umro je do duša, ali je preneo je nekog generala Vuka Obradovića. Ja stalno sam išao kod njega u kabinu, mi smo bili veoma dobri drugari, on je insistirao kod Zorana Đinđića da se ja vratim u službu. A Zoran Đinđić je vikao, pa kako da vratim u Božu, Boža bolestan, od srca. I ja sam se uvek vikao da ja uopšte nisam zainteresovan da se vratim. Tačka. Ja sam naučio da ustajem kao sad kasnije, ma baš me briga za administrativni posao. E šta, ja sam Vuku stalno govorio, Zorana će ubiti. Zašto ne znam. Znači, kad se obavite tim poslom, ja sam se bavio tim poslovima, znao sam kad namerite metu, kad namerite ovo. E, i zvala me Marina, jedna vaša koleginica iz Podgoričkog dana. Samo je ona tela htio da objavi. Podgorički dan objavi, Boža Spasić dao intervju i rekao da je zaprepašćen, a Legija je počeo da divljači tamo i u kuli, ovo, treba je uhapsiti, sloniti odmah iz službe. I mene sretne u Knez Mihajlovoj par njih, kao je, ti luda napadaš Legiju, Bog te mazo, ovamo, onamo, drži ne daj. Elem, kad je ubijen, istinita je priča da su ova dva dripca, Kum i Šiptar, sedeli u nekom kafiću. I ono je u pola jedane, mislim, i već u jedane je prekinut program da se to saopšti. Kad su to videli, oni su rekli, Bog te mazo, ovi će da optuže nas za ovo. I oni su zapalili. Kako mi to kažemo, otišli brzo u Širovu, pokupili pare i ovo, i pobegli, cakli samo u neki seno i staje. Evo, taka je ta priča. Tako da, njihova uloga u svemu tome traje sve dok se stvari ne ozbilje. Onda lopovi se razbeže, ovi su ljudi ozbiljni.
i Legija, i ovo, to su ozbiljni, to su bili policajci, ratnici na ovome, svemu, i ovo, oni su, to što su uradili, oni su položili, ovo, a ova dva jajare, čim je zateglo se, pobegli. Evo, tako su i završili. Mislim, to je svima jasno. A da li je moguće da se ponovo tako neka grupa pojavi kod nas, koja će biti sprega kriminala i službi? Pa mi imamo sada grupa koja bi rado da se primaknu policiji, ali mi nemamo, nemaju odgovarajućeg partnera. Znate, ovde je bilo partnera jakih, recimo u moje vreme ja sam im bio partner, ali mi smo usmerili ih napolje. Ovi su ih usmerili unutra, pa se pobili između sebe. I tako dalje. Recimo, mi kad smo usmeravali, mi smo ovde u Beogradu znali na trube, sa muzikom, tako reći je, Goran Majmun je tako otišao da ubije Ljubu Zemunca. To se znalo. Ceo Beograd je samo čekao kad će to se dogoditi. Tada nisi imao ni mobilne, ni internet, ni ovo, nego čekaš da li će neko da ubaci 5 marki onaj da te pozove. Tako da meni Tapi javio u 5 sati popodne, ovo je ubijen u 10 sati, kaže ubijen je Ljuba Zemunca. Bilo me baš briga, mislim, to nije bio moj predmet, ali mi smo znali to i mi smo ih usmerili u Napolju. To Gorana Majmuna, recimo, nemačka policija usmerila da oni nisu mogli da obuzdaju Ljubu Zemunca. I bio je taj policajac čuveni, to je poznata priča, Lederer, koji usmeravao, stalno ga usmeravate, znate, ovaj Ljuba Zemunac, rekao za tebe ovo, nemačka policija kad ti kaže, ti to mnogo ozbiljnije sataš nego naš. I ovaj ode i ubije ga, posle je bilo kako je bilo. E tako su i ovde. Naprosto, tada je policija bila mnogo moćna, jaka, znate, ljudi jaki, napravili od sebe imidži Stanišići i ne znam ovo, i onda su svi hteli sa njima. Danas vi, bukvalno u smislu, ne znate ni ko je načelnik, ko je šef, evo, ko je šef u beogradskoj policiji, onda se spomene ko je, pa ne zna šta i tako dalje. Voleli bi oni, i danas mi imamo tih veza, sigurno, policija to zna, ima puno se vodi tih postupaka unutrašnje kontrole o sprezi i o svemu, čak ima i prodaje oružja i svega kod policije, ali nema tako moćnih policajaca na koje bi se oni rado bi oni. Tako da u ovom momentu procenjujemo, ne postoji mogućnost da se pojavi ni jedan takav klan u ovom momentu, sa sigurnošću možete tvrditi, samo zato što policija nije spremna da uđe u tu saradnju, ali nije spremna ne zato što ne bi, nego naprosto nema te kapacitete. A da li ovi obračuni Crnogoraca po Beogradu imaju neko značenje i da li policija već može da proceni da će biti nekog novog ubistva, s obzirom da je skoro ubijen kum, je li tako? Odnosno, dobar prijatelj. Kum Luke Bojića. Ja sam pravo kola u toj perionici, to je ono na ulazu u Višnjišku ulicu. Miloradović. Ono što je interesantno tu jeste da ti obračuni koji se događaju, prvo odgovor na pitanje da li policija procenja, policiju baš briga. Suštinski baš briga da li će se po zemlji između sebe poubijati. Možda čak i imate neki koristi od toga, recimo nestalo je nekoliko dilera, nešto li oni koji su ubijali ubice već i tako dalje. Tako da, ja sam 99, ja uvek pričam to kao primjer, ali nije na odmet da i u vašoj emisiji kažem. Ja sam 99. godine bio u nekoj emisiji Studija B. Tada je bio pokušaj ubistva, ubili su ovog brata Dane Drašković na Ibarskoj magistrali. I mene Dana Drašković preko neke novinarke zamoli da ja idem u emisiju, tada je jedini bio slobodan, po navodnicima, mediji Studio B. Pola Beograda nije vidjelo da su ga ometali, neće ih, đavoli da zna. Ja sam u toj emisiji govorio da je to, upravo o čemu smo sad govorili, državni terorizam jer su se povezala policija i kriminalci. I da takvi slučajevi će izroditi mnogo veće zla u ovoj zemlji nego što možda se pretpostavlja. Najprođe, vidim ja kad sam izašao iz studija, vidim tamo dvojicu kako prate me da sam ovo, odmah sam poznao. Ne može da se sakrije. I posle 4-5 dana na vrata, Božo, eto, ministar je naredio da dođeš u 29. novembra, daš izjav, ovo, ono, te Božo, ovo, te Božo, ono, i, znaš, morao bi da prenoćiš ovde kod nas u 29. novembra na one klupe, prenoćim ja tamo, Bog zna kako, i ujutru dođemo u kancelariju, sedi 7 policajaca iz udelenja za ubistva, 3. uprava ili 1. Nije biti 3. uprava. I sad oni, došao, ja sam za njih bio autoritet, pričajte nam kako je ovo, kako je ono, kako je ono, a oni svi drže politiku i ne znam šta je još bilo, neke novine ispred sebe i listaju, jer je večer pre toga ubijen Šijan. I sad je
Šijan ubijen, oni čitaju čitulju, vidi ovaj dao čitulju, vidi ovaj dao čitulju, ovaj. I čitaš, bio obračun, o, ubijen je Zoran Šijan, ova istraga se intenzivno vodi. Celo odelenje zijači sa mnom, uz ko vodi istragu, nemam pojem. Znači one. I, znači, pričao mi, ma ne šišaju 2%, nisu izašli nuli. Oko 11 sati, još ministar nije odlučio šta će biti sa mnom, tako da sedimo i tako. Ovaj, oko 11 sati najde neki načelnik i kaže, ovaj, heli bre, vi mislite da idete na teren. I sad on ode. Ovaj kaže, mora da idem, zakazao sam servis za kola. Onaj drugi mora da ide ćerku da odvede negde. Onaj treći je obećao ženi da je odvede kod zuba. Znači, od njih sedam, njih pet su imali obaveze koje će raditi, a ovi mora da ostanu sami. Tako da, ovo što si pitao, istrage, ma koja je istraga da vodi kad se on, to uviđaj se, izvrši, završeno, posle ćemo da vidimo šta ćemo da radimo, ako se, ako negde uleti, uleti, ako ne, i sami smo svedoci da policija to veoma traljavo radi, odnosno, policija ne može da predvidi suštinski kad će neko nekog da ubije na ulicama Beora. To ne možete predvidjeti, zato što nemate ljude unutar tog dela aparata koji se bavi obračunom. Tako da, vi možete samo da sanirate neke posljedice, uvatite ubicu ili ne uvatite ubicu, ili policija čak prikazuje da je izvršeni uviđaj odlična stvar. Znači, uradili smo uviđaj, kada su iskopali rudnik zlata, pa šta ste uradili uviđaj, šta mi imamo svega toga. Ali obračuni ovih klanova su jako interesantni i mene strah da su tu umešane neke obaveštene službe. S obzirom na činjenicu da je pre jedno 3-4 meseca od ovog razgovora koje vodimo, u Crnoj Gori počelo da lete automobili u vazduh. I onda je Marković, ovaj, sadašnji predsednik vlade, on je inače bio šef službe državne bezbednosti Crne Gore, rekao da će on razmišljati da uvede vanredno stanje zbog, bilo je jako ozbiljno. Znači, približili su i rukovodstvu države sa tim atentatima. I kako je on to rekao, to u Crnoj Gori prestalo sve. Odjedno su se pojavili ovde po Beogradu. E to je ono što kažem usmeravanje. Ne možemo mi da prebacimo Crnogorcima, sad ste vi nama to. Ali očito da idete, sedite tako u kafićima, ovo, i oni kažete, ma jednog onaj u Beoru što vas je prevario. Znači, vi navučete njih ili usmerite i oni su se prebacili taj teret obračun u Beoru. E sad, da li je naša služba pametna da odigra ping-pong lopticu, da vrati to nazad? Ili postoji ona izreka, što zimi Crnogorci zapetljaju u bar, u ulici i u Kotoru, to leti raspravljaju na beogradskim ulicama. I tako je bilo, ako se sjećate. Uvek budu... I sad će jedno vreme da se primire i onda će posle opet da bude. Međutim, mi imamo problem i sa Hrvatima. Sjećate se huligana navijački koji su napravili ogromnu štetu u ovoj zemlji. Jedva, evo, sad su odlaze kući jedan po jedan posle tih zatvora. Iz Republike Srpske dolaze huligani, iz Bosne i iz Hercegovine. Nemoj da podcenjujemo ni rumunske, ni bugarske kriminalce. Bugarski kriminalci drže kompletno tržište falsifikata u našoj zemlji. I novca, i drugih dokumenta, i svega što je falsifikovano. Eksperti su, u Bugarskoj to znaju i Interpol, su eksperti. Tako da, obračuni unutar tih, pretpostavljam da svaka služba ima zadatak da te kriminalce šeta i da otere iz svoje zemlje. E sad, koliko to uspevaju i sami vidimo. U Crnoj Gori se smanjuje intenzitet, ovde se povećava, da će to biti dalje, to ćemo vidjeti. Ali s obzirom da nema civilnih žrtava, bar za sada, da li to znači da profesionalci obavljaju posao? Nema civilnih žrtava zato što su izuzetno precizni u smislu odrede metu, prate metu, znači prati se danima, znaju se njegove navike. Obično izvršilac ne radi to, nego to rade ljudi koji će mu pripremiti teren. On ide tamo, evo, on ide u perionicu 8 sati da pokupi pazar, ne znam, primjera, da govorimo i ovo i ono, drži, ne daj. E, u te svrhe se koriste i ove starlete koje su se nedavno pojavile u našoj javnosti. Mi sa sigurnošću možemo tvrditi da neke od tih starleta su bile i takozvani lokatori. Znači, ja ne znam, ubica ne zna kako izgledam ja, ali će, ja znam da ja sedim u tom restoranu, ona će sediti u tom restoranu i ona će ili do njega sediti, do mene, ili će pokazati na njega. I sigurno je da toga je bilo, policija to zna, ali to ne možete nikako dokazati. Drugo, prenosite informacije koje ne žele telefonima da profesionalci, šta znači profesionalac, profesionalni ubica, pa ima pogodoće, znate, najlakše je ubiti nekoga kad ti je sve pripremljeno.
Međutim, hrabrost je, recimo, sesti na ukradeni motor, ukrasti Audi, ne znaš ti da će te neko uspud zaustaviti, onda ti bi mora da ubiješ i te policajce. To imaš uca kao da se neko sklanja, kad oni, nikad se nije dogodilo da je neko zaustavljen sa ukradenim vozilom, sa oružjem vozilom i da krenuo da neko gubi. Ne, naprosto, evo, to je ovako za mene večita enigma, za kako se to dogodi. Ova dvojica za zadnje ovo ubistvo ili predzadnje, oni ukradu motor, dođu, ubiju čoveka, znači, nije, ovaj nije još ni prijavio krađu motora, pa nemoguće da su istog momenta kad su ukrali motor krenuli u akciju. Mora valjda da vidi specifične te, ili motora i toga svega, drugo. Treće, na koji način se nabavlja oružje? Znači, ima, u Beogradu ima oružje da god hoćete. Nabavite ga kako god hoćete. To su ili u kafićima ili u burdeljima. Samo se raspitate, doće sutra dan neko da vas pita da li žele. Kao što hoćete drogu, isto. Ako ja nemam, ja ću ti pokazati gde imam. Ja sam skoro bio tu na Bajlonovoj pijaci, znači tu blizu vas. I sad jedna ulica i tu stoji dealer droge. Ispred apoteke stoji, znači i on deli lekove. Ispred apoteke i sad očito da to nije njegovo mesto. Jer nailazi neki momak i ovaj kaže, je li bre, kaže, sam ti ja 100 puta rekao da neću više da te vidim ovde. E sad, da li ovaj momak zna da je diler pa ga tera da ne bi prodavao drogu ili je on zauzeo nečije mesto. Dakle, gde god se, zamislite oko pijace, da vi imate, mi sve podrazumamo, to je uveče, mračno, u kafićima, ovome, ni. Ovde profesionalci, neka se govorilo, to su oni koji su bili na ratištu. Alo, prošao rat, ti su matori, imaju po 60-50 godina koji su bili na ratištu. Prošlo 20 godina od rata i tako dalje. Ovo su neki novi koji umeju da barataju oružjem, jer ovo što kažem, ako su oni ukrali motor, oni su obezbedili oružje, pa on je morao negde da ide na neku livadu ili negde da isproba kako će on to da puca, da mu radi taj pištolj u tom hodu i tako dalje. Na tome, govoriti o profesionalcima svakako da jesu i da su dobro, odlično, fantastično pripremljeni. Ej, da su bili takve da smo imali u moje vreme, kako bi mi umirili sad i ovu bandu dole na Kosovo i Metohiji. Ali u svakom slučaju, kad se kaže profesionalno ubijstvo, to znači da mi imamo i profesionalne ubijice. Profesionalne ubijice, i to je za određenu svotu novca, kreće se, zna tačno, od 5.000 pa do 50.000, ako je nešto skupoceno, onda to ide i dalje i više. Ali ubijice su obično, nije iz mesta, nije onaj ko živi u Beogradu, ili onda, pazite, mora da imaš tek stan. Moraš ovo, ako si upalio Audi, mora da te čeka drugi Audi. Mnogo ljudi zna za to, a teško da se to otkriva. Tako da, pretpostavljam da se radi o par profesionalnih ekipa koje deluju u ovom momentu na području Beograda. Verovatno da su neki bivši pripadnici policije, vojske, koji se razumeju u to sve. Ne mogu da verujem da neki beogradski gimnazijalac možda postane profesionalni ubica, a da nije prethodno prošao neke testove. A da li koriste čistače zločina, možda da bi otežali policiju? Mi se zanosimo, služba je to koristila. Najbolji čistač svih vremena je bio slikar Tapi. On je nakon ubistva Đurekovića očistio teren. On je odveo ekipu u taj stan koji smo iznajmili, skidnulo je sve. A oni su prethodno, pošto je tu bilo dosta krvi kad je taj Đureković likvidiran, to je garaži. Krv se i tragovi krvi, znači da nikad ne može neki da skine DNK ili bilo šta, skida mokraću. To ja, recimo, nisam ranije znao, eto, to je forenzički neki. Skide, oni to mokraćom operu. Posle, lako se oni operaju, ali ti prvi tragovi, ako ih ne skinete mokraćom, za vama će ostati stalni. Znači, oni su naučeni kako da u garaži se očiste kad izađu. Znači, čistač je to zadatak. Onda je on njih odveo u taj stan, onda se skine od laka kose do patika koja je cipela koja nosiš, to se uništava, baca ili u kontejner ili spali se i tako dalje. I onda se potpuno nova garderoba i sve živo, kupanje 4-5 puta i tako dalje. Tako da vi vidite da krivična dela i ubistva koje se događaju u Beogradu uvek su puna čistača. Zadatak čistača je da odredi mesto gde ćeš da zapališ motor, primjer. Znači, tu možeš da ga zapališ, ako zapališ na ovaj način, uništit ćeš sve tragove, biološki nema nikakvih tragova, ako ne zapališ ovako, dakle, imamo
profesionalnih čistača, to je profesija u cijelom svetu, svi misle da je to finska priča. Ja sam govorio i za ovo vezano za ubistvo. Ja sam to pitanje otvorio u našoj javnosti za ubistvo vezano za ovu pevačicu Marijanović školu u Borči, kad sam rekao, ljudi, zar vi ne vidite da ovde neko išao da čisti tragove i da namešta tragove, čistač i namešta i čisti tragove. I da ako policija ne može da dođe do pravi tragova, znači da postoje neko profesionalno lice koje to ume da radi. I ako vi imate tako, on je jedna od najskupljih ličnosti u cijelom lancu, posle ubice, najskuplja ličnosti u cijelom lancu, jer vam on obezbeđuje i putne isprave, sve živo obezbeđuje i vi ste na kraju se može da dogodi da vas čistač i ubije suštinski i to se događalo. A da li su prestale te otmice koje su bile popularne kod kriminalaca 90-ih? Da li sada to sofisticiranije? Pa naravno zato što su ti koji bi trebali da budu oteti se opremili kamerama, lokatorima, telohraniteljima, šta bi radili ovi silna obezbeđenja i tako dalje. Gde god izađeš, kad neko izađe iz nekog auta, vidiš šest oko njega, ne znaš ko je ni šta je. Prema tome, zato je, to je jedna od mera kojom su sprečili da se te otmice događaju, a drugo, vrlo malo se sada zna o tim nekim bogatajima. Više će to unutrašnjosti da se pogodi ko je ukraden. Evo ja skoro imao jedan primjer u Leskovcu, nije bila otmica, nego neki naš živeo u Australiji i sad on priča da je u sefu, u kući koji je sazidao kolini Leskovca, imao na stotine hiljada dolara i tako dalje, sve što je uštedeo. I 16 kamera u selu je postavio. Pa dobro im nisi rekao, ja imam nešto ovde. Jer danas vi možete kamere preko interneta, bilo čega, da samo i blokirate i tako. Znači, on je upozorio njih, ja ovde nešto imam. I oni su ušli i odneli odneli su sve to i tako dalje. Znači, više se orijentišu na takav vid da dođu do para nego do otmica. Ponekad se i ne zna za otmice, znate, ko zna, da recimo, ja se sećam da su ovde u zemlji jedna banda je otimala samo strance. I onda oni, stranci su sasvim drugačiji, znate, oni neće da provale, oni znaju kako je to u njihovim zemljama, tako da sećam se da je to tih slučaja bilo, čak su meni obraćali i neki Holanđani su oteti, platili su i vraćeni, niko ovde to nije ni zabeležio. A za otmicu Miškovića mnogi optužuju i učešće Čede Jovanovića. Kakve on veze ima s tim? Stalno se o njemu govori da je on bio povezan sa Zemuncima i tako dalje. Znate, Čeda Jovanović je beznačajna ličnost u tim procesima bio i on se nesrećnih sticajem okolnosti pojavio. Nama je jasna njegova odbrana kada je bio na onom skupštinskom odboru komisiji, kada je rekao, mene je predsjednik vlade poslao u Kulu da umiruje legiju i specijalnu jedinicu. Tako da oni njega izbacuju, neko izbacuje stalno je Čeda Jovanović dežurni krivac. Međutim, poznavajući kakve su tu relacije i ti odnosi, znate, on naprosto nije umeo, to je najopasnije, zato smo mi bili veličanstveni, nije umeo da uspostavi jasan šef. Nije umeo da uspostavi jasan šef, nego ideš tamo pa se družiš s njima, pa, ne znam, priče, te je nosio torte u zatvore. Zašto bi odnao tortu u zatvore? Nemam pojma. Misli, kad je u zatvore, ti ga ne gledaš više. On je za tebe mrtav. Tako da, mislim da te oko otmice Miškovića i ovoga, to su tu ubacivanje takvih Duško Mihajlović, Čeda Jovanović i ostali, oni ljudi kad vide to, ja mislim da ih šlog strefi, jer oni stvarno, ipak je podzemlje nešto drugo. Tako da, to nije vredno ni pažnje, sve je to što u novinama to malo pa neko izvadi, izvuče i vidite da se više ni ne brani. Ja znam da skoro sam zvao jednog predstavnika opštine u Srbiji, da ga pitam nešto. I sad on meni kaže, vidi, molim te, ovaj tekst o Dušanu Mihajloviću i Čedi, baš što to je bilo. Vidi, molim te, kaže, optužuju ih da ovo za Šiptara, da su oni sakrili pare, uzeli pare, odakle troši tolke pare ovo. I sad on ne govori da li je to istina ili nije istina, kaže, ja sam, kaže, kum sa Dušanom Mihajlovićem, da nije to početak napada na mene. Znači, o čemu ljudi razmišljaju kad te stavio novine? Pa mene stavili bili u novine, Kurir prokleti. Stavio novine, neko izmislio, znači, službenu belešku kako sam ja prodavao za vreme afere Janeza Janša, prodavao podatke Slovencima. A ne kaže
koje bi podatke ja mogu da prodam? Ja nisam bio ni u službi. Koje, ne zna čovjek koje podatke bi Slovencima u to doba, da je Janez Janša špijun UDBA, pa to sam, to jesam radio, ali to je valjda koristilo ovoj zemlji. I Kuri na prvoj strani, šef DB-a Druko, ovam, ono, pitam, oni su ljudi korektni, ovaj kolege, davali su uvek da, ono što napišu da ja mogu, oni me, ali, kaže, Bože, ovaj, u naslov prodaje novi. I meni, ja poslije sam digao ruke od svega toga, mi se idite, dođe, ovo. I ono što je interesantno, oni mene sad zovu i opet uzimaju izjave i tako dalje, ali to je, evo, to je to, mislim, kad ne znate šta ćete, ja znam, vidim po kolegama, ovaj, novinarima, kad ne znate šta ćete vi u petak, onda zovete i kažete, ali moguće da je Čeda nešto uradio, znajte da će u ponedjeljak izađe tekst, jer nema prazne događaje. A da li služba vodi računa da se ostaci nekih velikih kriminalnih grupa ne vrate u zemlju, oni koji su uspeli da se sklonu u inostranstvo? Ne. Ja mislim da služba ovaj... služba je sada sasvim drugačija organizacija. To su ljudi u njoj koji su školani na drugačiji način, ne znaju da primenjuju, evo, na slučaju Haradina, ja smo videli, ne znaju da primenjuju te neke metode. Mi sad, recimo, ne znaju da, recimo, služba je, kad govorimo o službi, govorimo o BIA. Znači, to je politička policija, se mi ne zanosimo. Nema. Vi mislite da BND nije politička policija? Pa ne. Ko postavlja šefa BND-a? Angela Merkel. Dogod je ona šef, on će biti. Kada ona ne bude šef, doće neka druga. Nema zemlje u kojoj to nije politička policija. Međutim, ta naša politička policija, ona se uglavnom svodi na skupljanje informacije. Drugo, plaši se, ima mucak da se plaši. Ja sam prošlog šefa državne bezbednosti, onog Đorđevića, advokata Đorđevića, prozvao u novinama i rekao, izađe bre iz ilegale. Znate, šef službe se pojavljuje u svakoj zemlji. Šta je problem da izađe šef službe, ne kaže, služba ima takve i takve informacije, ne govori o statistici, eto. Ne mora da govori, ali narod hoće da vidi da ima sposobnog šefa koji barata podacima i tako dalje. A ne da se uvuku u ilegalu, nemaš pojma o čemu se radi, šta radi, tako dalje. I onda se stvaraju te bajke i priče o svemu tome. Znači, ovo su sada agenti neke posebne vrste. Naša BIA odlično radi, to je veoma sposobna služba. Veoma sposobna služba, ali to nije služba koja bi plenila sada. Svi hoće da rade u BIA, je to atraktivno, imam knjižicu, misli, pa to je to. Znate, te knjižice bi trebali ukinuti na kraju. Ja nikada u karijeri, sem jednom, mislim, nisam pokazao službenu legitimaciju. Nemaš potrebu. Piši to da nisam nosio sa sobom. Šta će mi? Ti si obaveštajac zbog tema. Pa ne treba ti službena legitimacija. Ne treba ti ništa. Ali ovo je poenta da imam službenu legitimaciju, blinkere na kolima. Sad je važan taj imidž. Mislim da tu služba će morati jednog dana da se vrati na... Kaže, pa to su zastarele metode. A koje su nove metode? Zar vi ne vidite da Amerikanci primenjuju ono što su primenjivali pre 50 godina? Samo što sad imaju dronove, imaju mobilne telefone i znaju sve, mogu da... Izraelci? Pa šta se... Izraelci bi i dan danas da ima neki ratni zločin išli da ga kidnapuju. Ne bi izmislili neke nove metode. Međutim, ono što mene buni jeste da veliki deo tih naših mladih ljudi se zanosi oko tog rada u BIA i oko tog rada u obaveštajnim službama ošte. Tako da, recimo, ja imam dnevno poziva, čeka Božo, završila sam, moja čerka ili moja čerka završila fakultet bezbednosti, ne može da se zaposti, neće da je primi. Moja čerka, uglavnom oko tog fakulteta bezbednosti, znači, to je državni fakultet. Svaka služba bi trebala iz takvih nekih struktura da crpi ili tako kadrovi. Ja sam išao, zvao me neki njihov studentski parlament imaju, zvali su me da predajem. Jedno predavanje, mole vas uveče, to je van onog svega, ja odem tamo preko 150 studenta došlo. Cela ta smena generacija. I oni su ljudi bili zaprepašćeni kako operativac bivši može da s vama razgovara, da vam objasni neke stvari. Pitam njih, jer vi imate na fakultetu vežbe, recimo, da sedite u štabu i da komandujete nekom operativnom akcijom. Ne, kaže, mi govorimo o klimatskim promenama. Znate, očito da nisu programi prilagođeni tome, zašto da kažem? Mi koji smo se bavili o tim poslovima, i niko nam
nikad nije sprečio da kaže da je bila odlična služba. Nama je sprečeno da mi prenesemo neka svoja iskustva. Tako su mene ti momci sa fakulteta bezbednosti, gospodin Božu, imamo, kaže, na Zlatiboru neki seminar, 3 dana, tako bi se radovalo da dođete da nam držite i vi predavanje. Ja napišem, kažem, dajte, molim vas, razgovarajte sa vašim profesorima. Ako su oni saglasni, ja hoću. Nikad mi se više nisu javili ti momci. Prema tome hoću da vam kažem, znate, lako je učiti o terorizmu, o kriminalcima, o bilo čemu iz knjiga. Ali ako si ti nisi bio na terenu, čoveče, ako ti ne znaš kako je to. Pokojni Bižić, Miroslav, te 90. Pre nego što je hapšen, pre nego što je se dogodila Nana. Zato su oni njega i nagrnuli posle nas. Radmilo Bogdanović je bio doveo sebi neke pomoćnike, jer je bio komercijalista u Simpu, Vranje, ovaj onamo, kako je doveo po partijskoj liniji, bilo kako. I Bižić ode na kolegijum tog SUP-a, pošalje ga Marko Nicović ili Gojković, namerno, i ovaj izvadi iz džepa sliku Barkana i kaže, evo ovako, ko sad je? Evo, da vidite kako izgleda, kaže, kriminalac. I oni kako, ali on je znao. Nije zato smo mi sarađivali s njim, on je znao njih. I to je to. A ovo, ako ćete vi iz knjige da mi predajete teoriju i da mi neko kaže, znate, dobar operativac treba da radi ovo. Ko je? Znaš li ti šta je operativac? Ne znam. Nekada se misli, imate zlikovaca i u našoj zemlji koji kaže, eto, oni su ubijali ovo i ono. A misleći da pri tome da smo mi u kancelari igrali domine i karte, i onda kažemo, ajde upijemo Đurekovića, primaj, ajde njega da koristimo, ajde ubijemo Hadrija, ajde ubijemo, igrali smo karte i dosadno nam bilo, ne znam šta ćemo, ajde ga ubijemo. Danima i noćima si ti skupljao podatke, dolazila informacija o kojima sad ne možeš da govoriš. Zašto? Zato što se radi o stranim službama, gde naši ljudi su možda unutra, još uvek, treba da otkriješ. To kad se govori, će li se otvoriti dosija. Znate šta, ajde da otvorimo dosije. Evo ja sam otvorio moj dosije. Od 92. godine do 98. godine služba državne bezbednosti Srbije, rešenje potpisuje Jovica Stanišić, je vodila dosije o meni. Ja sam bio ekstremista. Mili balda šta sam bio. Nisam uspio iz dosija. A te boli duša kad vidiš šta je sve unutra napisane gluposti. S kim ja spavam, šta ja jedem. Kaže, Boža, ima detektivsku agenciju, ali on tako malo zarađuje. Mi ne znamo kako on živi ovdje. Pa jeste, su me gledali kad su me pratili kako moji sinovi guraju auto da upale. Mi smo vozili krševe, nema, i tako dalje. Znači, u dosijeima pojedinaca vi imate takih bljuvotina da kada ga pročitate, rekli bi, da li je moguće da to služba radi? Ali kada se radi o ozbiljnim dosijeima, recimo ljudi koji se bavili politikom i tako dalje, opasnost je otvaranja dosija zato što se unutra nalaze podaci. Bio kod tog i tog ambasador. Ako otvoriš taj dosije, ona će iz američke ambasade odmah te pita, pa vi ste nas pratili. Tako i dan danas to pita, vidio si gde god se pojavi. Ona je iz nemačke ambasade ili kažeš bio na kontaktu tu i tu i video se sa prvim sekretarom ambasade. Znači, otvorit ćeš Pandorinu kutiju da naša država, kao i svaka normalna država, prati strane diplomate, prati strane novinare, prati strane građane koji su bezbednosno interesantni. Evo sad smo napravili spisak nekih bezbednosno interesantnih lica kojima nećemo da dozvoljamo ulaz u zemlju. I ono što te zaprepašćuje, da u ovoj zemlji više nema tajne. Nema tajne, to je tajni spisak, čoveč. Pa šta ima vrede što sam ja zabranio ako on zna? Ja kad dođe u zemlju, ja ću da vidim da ću ga primi, da ga hapsim ili da ga pusti. Ovako u novinama se objavi, nema više tajni. Zato se dosije na takav način neće nikada otvoriti. Ili, džaba tebi da se otvori dosije, kad sam ja otvorio taj moj dosije. Ne znam, Jovica Stanišić potpisao nalog, molbu Vrhovnom sudu da se moj telefon prisluškuje. I tako dalje. I sad smo bili u jednoj emisiji televizijskoj, ja i jedan od pomoćnika Jovice Stanišića. Taj Stanišić je već bio u Hagu. Ja mu kažem, sećaš se kad ste me prisluškio? Mi tebe, kaže, nikad nisam prisluškio. I sad on pravite blese. Da nisam prošao, pa bi rekao, jeste. Zašto? Zato što sve je crno podučeno, sve je iscepano. Ja sam u ovom dosijevu našao 15 strana. Mićunović i pokojni Batić se hvali po 26.000 strana. Imamo lažu. Dobrica Ćosić, evo, to je interesantno, Dobrica Ćosić je imao dosije kao srpski nacionalista, pratila ga ta naša treća uprava.
Šta je bilo, nemam pojma, da li on tada treba da bude izabran za predsjednika države Srbije i Crne Gore, ili da bude, ne znam, uglavnom, Kertes, znači od 93. godina, kaže, molite Bože, ili mi donesi dosije Dobrice Ćosića. Ja šlogiram, kako da ti, ko sme da uđe u taj dosije, sem ljudi koji rade u dosije. Ali on je pomoćnik ministra, odem ja kod nekog Miro Radovića, on je radio u toj trećoj upravi, dobar moj drugar i kolega, rekao, Miro, ovaj traži dosije, a zašto, đavo bi ga znao. Čovjek mi dao pet, otvorili smo taj fasciklu, pet lista imao. U Srbiji možda vjerojatno imalo više, ali ono što je dostavljeno saveznoj službi, to se uvijek duplirao. Tako da nemoj da se zanose ljudi kilo dosija, nema kilo dosija, sve je uništeno. I ovo što se otvara, ko je to shvatio definitivno? Vuk Drašković, koji je posvetio svoju političku karijeru, otvorite dosija, svi, i on i Čotrić, da otvorite dosija, na kraju digli ruke ljudi. I šta da otvoriš? On sad zna da svaki podatak i nova vlast je dodatno mogla da očisti. Tako da dosija se ili otmu odmah, ali ne vredi. 90. ne znam koje godine je bio napad na Irak Amerikanaca. I mi smo dobili pismenu naredbu, 91. godine, odmah posle ubistva Čaušeska. Mi smo dobili pismenu naredbu, kaže, uništiti sva dodatna dokumenta koje vam raspolažete. Bog te mazo. Ne da se cepalo u saveznoj službi. Ja mislim da iz moje kancelarije i iz kancelarije jednog kolege, to imaš one ovakve zelene žako i piše SDB i napuniš to, ali moraš da ga iscepaš. I onda se to zapečatira i nosi se umku na fabriku hartije, oni imaju onu peć veliku gde se kamion odnese pod pratnjom. Sad se postavljaš pitanje kakve veze ima Irak i uništavanje naše dokumentacije. I ko sad sećam da je bila čak i knjiga, pa sad uništen dokument 1255. Nema ga više ko je, ali važno da je evident. Ja mislim da je tada uništeno preko 2 miliona dokumenta. Možda zamisliš koliko je uništeno kad je Jovica trebao da bude Stanišić smenjen. Koliko kad je Rade Marković video da će biti 5. oktobar, šta su radili. Sve su uništili. Tako da otvaranje dosija, to će biti smešno igra, ali deo dosije je veoma opasno otvoriti, upravo za učinjice ćete onaj Amerikanac reći, oho, pa evo, mi smo imali analitiku u saveznoj službi, tu su radili pokojni Slavko Ćuruvija, Milan Pašanski, Slavko Ćuk i Bora Suša. Znači, mila elita, stvarno, neki od njih su dovedeni iz komunista lista, jel propadao i tako da. I sad počeše oni ono što i mi dostavljamo, oni počeli pišu feljtone u novinama. Ali dobro, mi smo to i žvakali, više nam nije da. I sad ne znam ko je od njih napisao jedan feljton i ne objavljuje ga pokvarenjak u Beogradu, u ovim Ninu ili neki, nego danas misli da je izlazio u Zagrebu. I ništa to ne bi bilo. Kad smo saznali za to da je to, on je lažni ime, znaš. I mi dajemo ko piše ovo imigraciji, molite i ustanovimo ko piše i znam da se Srdan Andrejević zdravo, ali nije dobio otkaz taj koji to radi. Ali što bude? Na sljedećem sastavku sa Nemcima, ovako ti bacio, intervju je bio ili ne znam ko, ovako ti bacio novinu i kaže, pa vi nama kažete da ne radite u inostranstvu i kod nas u Nemačkoj pogledu. A on šta je uzao? Direktno prepisao i kaže, operativa s DB-a na kontaktu sa saradnikom na željezničkoj stanici u Kelu. I on ti baci to. Evo, zašto kažem, postoji uvijek ta velika opasnost da se neki podaci otvore koji mogu više da naštete države, a ništa niste otvorili. A šta možete da nam kažete o tome što, na primjer, Dobroslav Gavrić i dalje u Južnoj Africi, da li njega neko štiti tamo da ne bude izručen Srbiji? Pa to su te igre koje se vode unutar bezbednosnih službi. Ako je Dobroslav Gavrić ubica, on je likvidator Arkana. Ako kažemo da u teoriji, kod nas postoje te teorije, da je Arkana htjela da ubije i strana neka služba, pretpostavljam da su iza ove operacije koje su ovde izveli u Beogradu stajali Englezi, da nisu ni znali ovi naši koji to rade. Ali su stajali Englezi, jer oni stoje uglavnom iza tih svih operacija. Ako znamo veliki uticaj Engleske na Južnu Afriku, ne, pa dole su, to je njihovo dvorište, šta da pričamo, onda ti bude jasno kakva je ta igra, da oni njega drže u nekom ekstradicionom pritvoru, čovjek više nema potrebe ni da dolazi. Znači, uvek kada vidite u takvim situacijama da neko nekog neće da isporuči,
onda ima određeni interes i to je kod Gavrića potpunosti ustanovljeno. Sad ovo ubistvo koje se tamo dogodilo sa ovim Mikijem, ja mislim je tako Đuričićem, što je ubijen, je jasan pokazatelj da očito da i unutar te populacije tamo postoje određeni obračuni. Da li iza toga sad stoje? Uvek stoje službe kada su takva lica. Arkanovo ubistvo jeste, moglo bi da kažemo, to je obračun, kriminalni obračun. Ali, nažalost, svi učesnici su bili delimično politički. Mi smo imali policajca iz Loznice koji je umro, tako beš. Pa si imao, pored Arkana, jednog od funkcionera srpske službe bezbednosti. Pa tako dalje, Arkan bio politička ličnost, imao partiju ili već ne znam šta, i tako dalje, kako god to mi tumačili. Prema tome, to ubistvo imalo i određene političke konotacije. I generalno imalo za zemlju određene posljedice, nastupili su određene momenti, koje, šta je vezano i za Hag i za sve drugo, i tako dalje. I prema tome, jasno vam je da to što drže Garića tamo, iza toga stoji neka služba. Naša služba svakako ne stoji, nema pojma ni gde je Južna Afrika, baš je briga, i upravo je, baš me briga, ako će da ga isporiče sudu, ako nešto, i služba nema šta s njim više da razgovara. Međutim, činjenica da iza toga verovatno stoje engleska obaveštajna služba, im još će imati obračun, na kraju će njega neko i likvidirati. To je, tako obično se to završi. A šta mislite o ovome vezano za Haradina? Dakle, pomenuli ste, on je bio dugo u Francuskoj, nije isporučen. Umeđu vremenu se osniva, navodno, taj sud za zločine OVK i onda čujemo od brata Ramuša koji... Dauta, je li tako? Koji preti aktiviranjem OVK ako se taj sud zaista osnuje. Znate šta, našoj javnosti, nažalost, se često puta pridaje značaj izjavama tih lešinara raznoraznih sa Kosova i Metohije. Tako kaže, reko Ramuška Radine. Pa sad ovo reko formirat ću vojsku. Ti možda formiraš mog dedu, kako to naš narod kaže, ako tebi Amerikanci ne dozvu. Razbucat će ti to za 2 sata i to onaj Srbin iz Bonstila. Dakle, to što je Daut izjavljivo, mi ćemo se osvetiti, ovo, kome će se onda osvetiti? Kako će da se osveti i tako dalje. Prema tome, to su samo bile očito da su svi bili zatečeni tim hapšenjem u Francuskoj. Ali ono što, recimo, evo sada se vratimo na pravu službu i one priče, zašto mi nemamo dobrih operativa? Ako si ti, tebi na poternici je jedan Ramuš Haradine, ako znaš šta radi na Kosovu, šta će da bude i kako, da tvoja služba ne zna da se ovo muva po Francuskoj, da ona nije, pa mi smo znali, ne mogu da opišem, evo zašto govorim. Dođe jedne na vratima neki čovjek i ona mi zove sportnice, Božo, kaže, ovde jedan čovjek, ja ne znam, samo bi ti mogo s njim da razgovaraš. Odem dole, šta je, on drži dve torbe. Šta ti u tim torbama, kaže, video kasete. Šta si snimao, kaže, posetu papi u Beču. Pazi, govorim zašto povežiti. Pa ko ti rekao, pa kaže, rekao mi operativac iz Mladenovca, on ga drži na vezi neki tamo, nije znao šta da mu da za da, da ta kaže, ovaj kaže, znaš da dolazi papa, snimaj ti to. I ovaj dono, a to, pazi, na televiziji, znači, što svi gleda ceo svet, sad on dono tajnoj službi da mi to vidim. Evo to, hoću da ti kažem. Drugi put pojavio se jedan, kaže, ja već godinama sam pratio Charles de Gaulle. Ko ti rekao, opet mu rekao neki tamo operativac da prati de Gaulle. De Gaulle, de Gaulle, ja, na helio, ja ovo, pa, mislim, tako da, naprosto, možete ti kažem, mi smo imali i više podataka nego što nam je trebalo. On je dono, niko ovde u zemlji nije snimao, to baš nas briga. Ali, zašto kažem da je ponekad važno nešto gledati? Englezi i Belgijanci su snimali film, pričao sam, ali ne znam da ponovim, snimali film Hrvati, borci za slobodu ili teroristi. I taj se film prikazuje na kursu državne bezbednosti da mi učimo to. I mi kad smo predavali tamo tim momcima na kursu državne bezbednosti, kažemo, posebno gledajte ovaj film da vidimo šta će. I sad oni sa onim fantomkama ustaše u bavarskim nekim šumama, to je negde iznad Mihena, vjerojatno neka Selendra otišlicu, i oni vežbaju i čuje se na hrvatskom govore, jednu sekundu pojavi se lik jednog čoveka. I mi smo znali, mi smo 50 puta vraćali to.
Vraćali. Nakon toga je doneta odluka da se on likvidira. Mi nismo znali da je to Bruno Bušić. Da on dođe da trenira. Bruno Bušić koji je sedao sa Tuđmanom u kancelariji i koji je, koga je Tuđman celog pokrao. Sve što je objavio Tuđman, to je pisao Bruno, jer smo ga bi ubili. Pa ovaj uzeo iz njegovog stola i objavio kao svoje. Ali Bruno Bušić živi u Parizu i predstavlja se kao intelektualac. I sad ti njega nađeš na poligonu za vezbanje Uštaša. Zašto je važan svaki taj detalj? Pričao sam, Miro Baržić se krio kod Dinka Šakića u Paragvaju, vice ambasadora Rolovića. Ništa se ne bi dogodilo da naš čovek u Americi nije gledao vesti i na njima, kako neki američki senator obilazi neku Kentucky i tako dalje, i on vidi, kaže, ovaj telohranitelj, iza njega je Miro Baržić. Vest je samo stizala. Za 2 sata je stigla do nas, posle 4 sata smo saopštili Amerikancima, posle 2 meseca ekstradicije, oni su ga vratili u zatvoru u Švedskoj. Znači, ta poenta da ti ništa ne promakne, to je najvažnije. To je najvažnije. Tako da, ako Haradinaj nešto priča, ako Tači nešto priča, to su iza njih govore druga usta i to ne treba shvatati ni malo ozbiljno. Mene čudi da naši čak i polemišu sa takvim izjavama. Dobro je polemisati i predstaviti ga kao nekoga ko je to. Jer oni bukvalno smislu nemaju nikakav uticaj ni među svojim ljudima, kamoli tu. To je jedna družina, ja ne znam da naša javnost zna, to je jedna družina koja se okupila, Tači, Haradina i Kadri Veseli, Đavid Halita i još nekoliko njih, koja se okupila i vi ne možete na Kosovo da uđe pakla cigareta ili da izađe vino, šećer, bilo šta da oni ne uzimaju procenat ovoga. Tako da, to su ogromne. Oni misle ako su ušli one Armanijevo odela, su postali gospoda, ne, oni su obični mafijaši i to zna Evropa. Ali Evropi uvek treba mafijaška rupa jedna zemlja ili ona pere razno razne stvari. Mi smo imali na Kosovo i Metohiji svoje vremena je bio carinik, šef carine, postavljen neki Englez. Tako da, mi smo ga toliko bili korumpirali, da čovjek, on je prodavao, ko sad seća za nas, je prodavao kavijar kladavski. Jer je čovjek ušao u korupciju i rekao, mene baš briga ovde, ovo je rupa, ja imam nalog moje zemlje da mogu sedara. Znači, to su korumpirane kompletno društvo i sve živo, tako da treba, uvek treba jedna zemlja, mora da bude rupa i to šta govore nema veze. A da li naše službe deluju na Kosovo i Metohiji? Pa naše službe, da li deluju? Danas nema više tajni, to me je stvar, znate. Međutim, meni smeta što naše službe mnogo više deluju po nekim drugim terenima, najmanje izgleda na Kosovo. Evo ubistvo Olivera Ivanovića. Svakako, mi smo već govorili o tome da se tu neće otkriti ni ubica, ni niko. Ono što je suština jeste ako službe deluju na terenu, onda bi one mogle da imaju određene podatke. Ja lično mislim da se naša granica svodi tu sa nekde Mitrovicom mogućnosti naše službe, jer smo pogubili one šiptarske ljude koji su bili agenti. Mi imamo veliki, pa možda mi se koliki potencijal agenture imate da šaljete na Kosovo kad je tu Prešerska ta grupacija cela, ti dvojcu bi izvukli odatle, vrbovali, oni bi mogli na Kosovo da nam izvuču šta hoću. Mi imamo podatke, čak i recimo koliko dobro služba ponekad radi. Ti znaš šta će Haradinaj da radi, šta će ovaj da radi. Jeste, ali nemaš rešenja. To je služba, šta vredi što će da skupljam podatke? To nikome ne vredi. Ja znam da će ovaj da kaže ono, ja znam da će ovaj. Ali ako ti nemaš nešto konkretno, evo bio ti u Francuskoj Haradinaj, kako bi da mi sačekali svoje vreme tamo? Otišlo bi sve u vas. A da li naša služba zna šta da radi u slučaju nekog pokušaja pogroma Srba na severu Kosova? Pa nije važno da li zna služba. Ja imam poverenje veliku u predsjednika Vučića. Mislim da on zna u ovom momentu jedini. Ali je notorna činjenica da je nakon ubistva Olivera Ivanovića Savez za zaštitu ustavnog poretka naš ili ova koordinacija službi bezbednosti održana nakon sat i po 2 vremena. Da je u toku hapšenja Đurića na Kosovu držana sednica saveta. To je bio jasan znak
ljudi, više nećete moći ovako da se ponašate, sljedeću sednicu ćemo održati u Kosovskoj Mitrovici. A nemoj da dođemo i do Prištine. Naravno da imamo tu svojih planova i toga svega, no to je u nekoj varijanti koja verovatno bi podrazumevala da se uključe i druge službe, i mi podcenjujemo da mi u zemlji imamo i vojne obaveštajne službe i vojnu kontraobaveštajnu službu i tako dalje, ali i u toj koordinaciji to se menja. Imamo sigurno dobar plan. Ja recimo znam da bi to bio veoma dobar plan. To je neki blic zauzeće određenog dela teritorije i završena priča, pa sad ako ćemo da ratujemo. Međutim, pitanje je da li bi se stalo s tim, ili bi se tu stalo desi, kao što su Rusi ušli na Krim, pa šta sad, koji može nešto, tako i Srbija možda uđe na deo svoje teritorije. Nama prestoje mnogo velike odluke u vezi toga. Da li, ja sam predlagao predsjedniku skoro, nemojte da zamrznete konflikt, ali dajte mu time out. Polako, ljudi, još uvijek se ne zna, viš da je sve sirovo. Ko bi rekao pre meseci i po dana da će Trump i da sedi sa onim Kim Jong-un, Uno, da sedi, evo, mi jutro gledamo na televiziju, oni se malte ne grli. Ko bi rekao da će se, a pretnja je bila, sve ću vas porušiti. Polako, ljudi, ne treba žuriti, stvari se u ovom svetu menjaju. Naš veliki osnovac jeste Rusija i Kina, i to je nešto što najviše ti smeta, što mi smatramo za prijatelje te velike sisteme, recimo Nemačku. I Nemačka ti jeste prijatelj što će ti dao ovde neke fabrike da ti uvali svoju robnu kuću da prodaješ. Ono što su robne kuće Beora prodavala, sad ti prodaje Nemačka robna kuća ili već čija. Ali kada je u pitanju, recimo, politička odluka, ona reče da je promjena. Ona nijednog sekunda nije došla u dilemu. Znači, to je ono što tebi ti treba sada, jer tu treba služba da se nađe. Služba da se nađe da servira podatke, da daje podatke. Mi imamo slabu i tu dezinformacijonu službu. Mi više imamo podataka o Čedi Jovanoviće, o onome čemu smo govorili, nego o tome šta radi Haradina i dole. I ne moramo mi ovde u Beoru, baš našem narodu i do ovde, ali možemo to Nemcima da prodamo. Ja imam jedan dokument, Nemačka obaveštajna služba 2007. i 2011. dopunjeno. Ona je sačinila Bundesnachrichtendienst, znači BND, sačinio za nemačku vladu dokument o mafiji na Kosovu. Tači, Haradina, ko nije? Ko nije samo? Ali oni su to mnogo bolje sačinili nego što mi imamo. I onda kažeš, pa oni sve znaju. Eto, to je ono. A kako on deluje, ta jedinica ROS-u, njeno držanje prilikom hapšenja Đurića i tako dalje? To nije bila ROS, to što su hapsi, to su bili vratno neki preobučeni pripadnici neke teritorijalne jedinice Haradinajeve ili čije, moguće i Tačijeve ili nečije, i to je sama imala cilj. Ona tako deluje da, recimo, da su kobre bile tu. Vi ste videli da su naši ovi šamarali te, šamarali, jer dok nije ovo pojavilo se to duge cevi. Prvo se sa dugim cevima ne ide u takvu jednu operaciju. Oni su nosili karašnjikovi i tako dalje. Jedinica ROS su jako opremljena, to su Amerikanci opremili, pravu jedinicu. Ona je lukava, ona zna, ona je jedinica specijalne operacije i tako dalje. Jaka, i to Amerikanci i Nemci financiraju. Ona ima bolju opremu, vjerojatno, nego naša jedinica. 100% ima bolju opremu, ali u nekim relacijama naše kobre i pripadnici ove jedinice koja potpada pod BIA, to bi šamaranjem došli do Prištine. Suštinski tako. Tako to deluje. Jer je to tako, poznavajući, ja sam se bavio time 10 godina na terenu, poznavajući taj njihov mentalitet, znate. Kad vama Haradinaj kaže, mi smo se izborili za ovu državu, znate. Ti mu kažeš, pa šta ste ti izborili, pa ti si bio u šumi. Ti si bežao ko zec od nas. Ovde si bežao od udbe svo vreme. Molio, nemojte da me dirate, nemojte ovo. Na tome, vas su Amerikanci, da hoće Amerikanci da odu, mi ne bi imali nikakav problem. A da li ste ih vi imali, po znacima navoda, 90-ih? Ne, nismo ih imali pod kontrolom. Upravo zbog činjenice što... Evo šta se dogodilo. Dogodilo se da je 90. godine počelo preuzimanje poslova Savezne UDBA. To je preuzeo Radmilo Bogdanović. I on je... I Jovica Stanišić. I oni su rešili... Ovi su se jadnici, imali smo 400 operativaca šiptara.
Ja sam radije s njima radio nego sa Srbima. Oliko su bili lojani Jugoslaviji i tako dalje. To bi danas bili fantastični ljudi. Elem, šta je bilo? Doneli su odluku da oni se udruže u neki sindikat tamo. Nesrećnici, oni u sindikat protiv nacionalista. A ovaj kaže, to je protiv Srbije. I da otkaz svim 400. Čak neki osudi u zatvor. I šta je uradio? Pošalje iz Beograda operativce i policajce u Prištinu, koji nemaju pojma da govore šiptarski jezik. Ja ga pitam, ovako pitam, Radmilo, koliko imaš operativaca Srba koji govore šiptarski jezik? Evo i kaže, 7 na kursu u Batajnici. Znači, tek pošli čovječe da nauče šiptarski jezik, jel ne? Nema, ovo si sve otvoreno, nemam ja, kaže, poverenja. Čekaj, bre, polako. I tu su pravljene takve greške. Evo, to su te greške pravljene. I onda si ti izgubio mogućnost da ovaj... Ja sećam neki moji posljednji tih dokumenta, ja sam pisao ovaj... Čak sam išao i kod predsjednika predsjedništva, beš onaj Crnogorac, ne mogu setim kako je. Išao sam i rekao sam mu da bi trebalo preuzeti ofanzivnu akciju protiv jednog od ovih lica tu što spominjemo. Čovjek kaže, naravno, ja nisam došao u kancelariju moju. Mene zovu iz Srbije, kaže, pa ti misliš da možeš preko predsjednika da... Znači, oni su prisluškivali kabinet tog... Isto u meni, kaže, neće, treba mi reko pasuju ovo za čovjeka, ne, kaže, ti si to preko predsjednika predsjedništva regulisu. Znači, nisu umeli, nisu hteli, ne znam, ili je bio interes, oni su i trgovali sa tim šiptarima i to sve. To kad se otkrije. Mi imamo ovde jednu, imali smo jednu veliku aferu, kad je počela bežanija sa Kosova naša, 90. koja je bilo godina. Naši operativci, srpski ti, koji su poslati tamo, oni su bežali glavom bez obzirce. I s obzirom da iz Prištine, svi su locirali, iz Prištine krenje, mora prođeš kroz Podujevo i tako dalje, a Podujevo blokira. Onda su svi pobacali oružje i službena dokumenta. Godinama se vodila i disciplinski, ne znam da li drugi postupci, za te što su pobacali oružje. Ja znam da to mi slučajno sad došlo do tog podatka, jedan od ti operativac kaže, Božo, još smo na sudu, kaže, zbog kog oružja, kaže, ono što smo pobacali na Kosovo. A što ste bacali, Boga smo? Znači, malo pre smo razgovarali, jesi imao alternativu. Ti nisi imao alternativu da se izvučeš na ovu stranu. Ti si, znači, gledao da ideš samo glavnim putem, znači, Srbija nije bila ni zeru spremna, niti je znala šta je čeka. E, ja mislim da sada se to neće dogoditi. A šta se dešava u Sandžaku? Kako je tamo situacija? U Raškoj. U Raškoj oblasti. U Raškoj, u Raškoj. Dobro kaže predsjednik Vučić, ili Raška, ili kaže kako ovih ga zovu Sandžaka. A šta se događa? To je, kod mene je došao jedan iz Sandžaka na vrata kad sam ga video, zelene cipele, zelene čarape, zeleno odelo i vrhunac, zeleni kajš od sata. I on meni kaže, ja sam za Srbiju, ono, ali brale, rekao, ti si se sav bre uzelenio, sasvim ljubazno i pristojno. Došao čovjek jer mu neko, došao da se žali na nekog policajca ili policijsku stanicu u Sjenici, u Tutinu, jer mu uzela kalašnjikov. Pa šta ti imaš kalašnjikov u kući? Jeste, imao sam dva, jedan su mi kaže uze. Dakle, to je specifična situacija. I mislim da je uspostavljena sasvim dobar odnos. To što onaj pripoveda da treba da se ocepe od ovim puna zemlja, pa i u Beorodu imamo budala koji bi da se ocepe ovamo, namo, u Vojvodini, da ne govorim. Dakle, Sulejman Suljo Ugljanin i tako dalje, ili onaj Džeko što je promenio i čak i prezime, da to ljude vata taj Đuđo, ljude vata taj proces neke ludila. Da li je to da se dodvoravaju i da je on, recimo, evo taj Sulejman, on je lepo ovde primao i platu, bio i poslanik Lupeto u parlamentu, vas da pitao kako je ugnjetava narod dole, ljudi žive sasvim normalno i žive kao i ceo narod. Dakle, da li oni to sada potpadaju pod utjecaj tih turskih službi i drugih muslimanskih zemalja, koje su veoma rade da plaćaju taj proces? Jer njima je važna ta zelena transverzala Sarajevo. Evo išti Erdogan hoće da napravi taj autoput, ali smo mi lukavi, mi kažemo, ali ovuda da se vraća. To će biti prvi autoput kojim ideš ovako u krug, zato što i mi hoćemo da onda povežemo te srpske delove. Znači, već imaš u glavi šta bi moglo biti, ali mislim da taj problem se neće
iskazati nikada u ovom obliku, u kome se pojavio problem Kosova i Metohije. Vi imate, recimo, kod nas razna pitanja, pa evo, recimo, Sandžak, pa vlaško pitanje. I vi dole kad u Timočkoj krajini nekom vlahu, ali baš pravom čoveku, ovako, ja 100 puta sam imao taj slučaj, sam se tamo dosta boravio. Kažeš, pa vi ste Rumuni, hoćeš da vas ubije? Ne, ja sam Srbin vlah. E, to su, e tako i ovi. Ja sam musliman, ali sam Srbin. I to je bogatstvo na Sandžaku koje posjedujemo. I drugo, mislim, da budemo otvoreni, realna je politika. Oni imaju svog ministra u vladi, oni imaju svoje državne sekretare. Država investira sve što treba i mislim da to te budale koje se pojavaju toga, pa toga je bilo, ja ne, da ne govorimo o staroj Jugoslaviji, ali da govorimo od 45. godine. Hiljade i hiljade. Ne znam da li, evo, da se pristaje jedno kao anegdota, Bakolidas smo učili na kursu. Ne znam da li znaš šta je Bakolidas. Banija, Lika, Kordunio, znači neka kretenčina je smislio u ono vreme kad se hapsilo za kašljanje, a on smislio da formira ovo o čemu govori Šešelj, da Banija, Lika, Kordun, Slavonija, i onda je to bio projekat Bakolidas. Onda, za vreme rata, 93. godine, dođu kod Kertesa u kancelariju, mi da formiramo Dubrovačku slobodnu republiku. Evo. Tako i ovi hoće da formira slobodnu republiku na Sandžaku, ovo hoće, Kosovo i Metohija je specifična, jer su došli stranci. Ako bi došli Turci u Sandžak, onda bi imali problem. Ja sam skoro razgovarao sa jednim dobrim poznavaocem tih vojnih prilika, kaže, znaš šta Božo, bio je u Turskoj, kod njihovih vojske, u posetu. Ja bih molio, ako Turci krenu, samo neka prođu kroz našu zemlju i idu na Beč. Zašto? Ti nemaš predstavu kako je to jaka i moćna armija. Međutim, to su priče. Ta jaka i moćna armija je za vreme državnog udara pukla kao balon. Pa je Erdogan uhapsio 100.000 svih ljudi. On je uhapsio vjerojatno 1.000.000 ljudi, što se zna. Ali evo viš, najmoćnija armija, se smatra se treća, četvrta moćna armija na svetu, ona je pukla kao balon kad? Kad se narod suprotstavi. Erdogan rekao, izađite na ulicu, da im da će da puca i na vas. I on je mogao general da odredi, da napravi krvoproliće, da pobije 10.000 ljudi i tačka. Ali vidiš, puca armija, kaže, pukla je naša jugoslovenska armija. Pa naravno da je pukla, treba da puca na ljude. Onaj Hrvat još uvijek sede u tenku da puca na ovoga, onaj Srbin da puca na ovoga. To su ovaj... Zato su armije krute, a policija je sasvim mekša i naprosto Sandžak je nešto što u ovom momentu nije aktivno ošte da pustiš tako budalo da priča i što manje mu pridaješ značaja. Mi imamo recimo dilemu oko tog međunarodnog terorizma. Skoro sam ja vodio jednu raspravu. Mi kažemo, ja tvrdim i ostali su se složili, međunarodni teroristi, ovi islamisti veliki, oni ne vrše terorističke akcije, a mi kod nam žao. Pa da li će u Srbiji biti ovo, da li će ovo? Znači, ne vrše terorističke akcije u Srbiji jer neće biti svetskog efekta. Znači, neće CNN da prenosi 24 sata što je neko upucao tamo nekog Francuza ili u Njujorku neko pijanca i tako da. To je pogrešna teza. I onda kaže, da, oni vrše te terorističke akcije da bi se za njih čulo. Ne, oni su ubice. I evo, vidjeli ste, ja sam razgovarao i sa francuskim i sa engleskim policajcima ili obaveštajcima, dolaze kod mene ovde da se razgovaram. Ja sam Francuzima i Englezima rekao, vi ćete morati da ih ubijate na ulicu. I kao što vidite, u Francuskoj ih ubijaju i u Belgiji. Ubijaju. Nema više. Čim ga vidi da hoće nešto da uradi, on ga prvo ubije, pa posle pita da li je teo da ubije nekoga na ulicu. Tako se bori protiv terorista. Znači, baš briga njega za međunarodni efekt. To su naše priče teoretske. On je ubica i sa njima se obračunava onako kako se naša služba obračunava. U to vreme, kad smo mi likvidirali, onda su izmislili, kao što uvek ovde na izmise, ne, oni su, kaže, politički protivnici komunizma. Ko da je Stjepan Đureković, pošto njegov slučaj znamo, ili Kadri Zeka, ili bilo ko, da su oni protivnici komunizma. Ne. Ovo je hteo da otvori radio stanicu, Đureković, u Gracu, koja bi pokrila celu
Jugoslaviju tadašnju, koja bi širio propagandu i palio, a malo treba nam, mi smo imali Radušu jednu u Hrvatskoj, treba nam svaki čas da nam ubijaju policajce i to sve. Znači, kad se govori o terorizmu, govori se o tome, oni to kaže, ne, nije istina. To je jednostavno, to su ubice i prema njima. E tada, kada smo mi to radili, krvoločna policija, prebacivali su nam Englezi i Amerikanci, diskretno. Jer smo uvijek rekli polako. I uvijek je bio taj dvostruki standard. Ako su naši teroristi, znači nemački, onda su teroristi grupa Baader-Meinhof. Ali ako ste vi tražite grupu iz Kelna Ustaša, ne, oni su vaši politički protivnici. Ili tako, onda ćemo mi političke protivnike ubijemo. Svaka čast, a vi vide. Na kraju su oni pobili sve ove. Evo, to je poenta. I još jedna ima stvar koju bih iskoristio. U našoj zemlji se sada mnogo govori o tom ulasku u NATO pakt. Odjednom se pojavila masa NATO lobista, hiljada. Ne, gdje god se okreš, onaj lobira. Lobirati znači protežira, eto, seljačke, kod seljačke mlade. I sada sam primetio, pa da skrenem pažnju gledaocima, kada im kažete da ste protiv NATO pakta, zato što hoćete da Srbija ostane neutralna zemlja, najlepše. Ne, oni vam spočitavaju i odmah vam kažu da, da, sa Rusima će vam biti mnogo bolje. Znači, on ne shvata da mi koji smo protiv NATO pakta, mi želimo da naša zemlja bude ovaka kakva jest. Ne, odmah vam prikačenje da ste vi za Rus. Ja, recimo, poštujem Rusiju, genijalna je i tako dalje zemlja, ali apsolutno mi ne pada na pamet da naša zemlja ide u neki vojni savez sa Rusijom da bi bilo protiv. E, to je taj jaki lobizam koje je trenutno u zemlji, za sve i svašta lobire. Za sve i svašta dobijaju se određene beneficije. Ne mora da dobija u parama, kao što dobijaju neke koje vidimo ovde. Recimo, doći ćeš kod mene, držit ćeš nekoliko predavanja, platit ću ti to, pa njemu da 15.000 dolara, a njegovom profesoru da 5.000 dolara. Znači, to su ti metode kojima se koriste i evo sada mi vidimo u zemlji da se to lobiranje intenzivira. Toliko je pritisak veliki, a naprosto nama ne treba ni jedan ni drugi pakt. Jugoslavija je uvijek bila, pa nesvrstani smo bili, to vam je jasno. I najlepši period u životu ove zemlje je bio taj period. Nažalost, ste mlađi, pa se toga možda i ne sjećate. Ali jedna od zemalja koja je ušla u NATO pakt je Crna Gora. Šta se tamo dešava vezano za onaj pokušaj državnog udara koji se pominje? To se pretvorilo u farsu. A to je cirkus za narod, kako postoje na latinske izreka, vulgus vult decipi ego decipiator, svetina hoće da bude varana, neka bude varana. Znači, hoćete da vas, tako su radili ti stari latini, hoćete da te, ma evo sad ću ti ja dati dodatno. Dakle, ovo suđenje koje se vodi, jedan bolesni matori Dikić, koji je najuren inače iz svih policija, sad mene neko pita, pa je li on bio sposoban da izvede državni udar? On nije bio sposoban svoju kuću da uredi, primjerati, a ne da izvede državni udar. Drugo, da ste vidni učesnike u državnom udaru, pa ja bi ga ubio, molim te, da s takvim ljudima krene u državni udar. Znate li vi šta znači državni udar? Drugo, Crnogorci su od toga digli. I onda sad zadnje informacije govore tako, imamo mi informacije da su oni hteli i u Srbiji da izvedu državni udar. Znate, to su priče za malo decu. Problem kod, recimo, takih generala policije kao što je Dikić jeste, da se nikad ne mire s tim da su završili taj deo svoje karijere, nek pređu na predavanja, neko, ne. On je i dalje divljačio, kako mi to volimo udbaši da kažemo, i on je stvarno imao u glavi, verovatno, neke ideje. Nekoga napali, evo došla ta dva Rusa, tri Rusa, evo ovo ono drži, ne daj. Naravno da su Rusi sedeli odavde iz Beograda, komandovali nekim državnim udarom. Ova budala otišla dole. I šta je napravio? Samo sebi štetu napravio. I dobro, to će se završiti kako će se završiti, nije problem. Ali to su farse koje koristi i režim. I brže bolje zapravo je Crna Gora, ne zbog toga, ali zbog raznih razloga, šta je, nestabilna zemlja. Otišla. Pa vidite, ona ima svaki 15 dana izbor. I isti, može, ne treba da, odmah mogu da podele mesta, tamo nema promene. 15% ona je u alkoholu i oni se olajavaju jedni i drugi i tako dalje. Pri tome, to je nestabilna jedna politička situacija. Mi često govorimo, imamo Kim Il-sunga, imamo diktatore, kako Amerikanci govore. Znate, ne može neko 30 godina rukovoditi jednu zemlju. To je jedan bio na ovim prostorima.
Tito je bio i njegove ocene su date, mi koji ga obožavamo, jedno mislimo, ovo, i to je završena priča. Međutim, ovde je režim Mila Đukanovića, on je dobar za Crnu Goru, on je uveo Crnu Goru i na put ka Evropskoj uniji i tako dalje, ali Crna Gora je izgubila politički neki smisao. Oni su otvorili vrata Rusima, Rusi su doneli silne pare. Amerikanci neće doneti pare, Amerikanci odnesu pare. Znate, i kad ovo govorimo o tom NATO paktu, zar mi hoćemo da u Beogradu, evo sad vidite Japanci šta rade, u Japanu te baze koje imaju, vas da siluju, drugiraju se, njihovi vojnici nisu ono vojnici kojima mi zamišljamo, to nije prava vojska, to su privatne vojske koje se tamo formiraju, angažuju kao ovaj što je uhapšen u Beogradu, kome se skoro sudi. Prema tome, to nisu pravi vojnici koji služe pa će da idu kući i tako. Ne, to su privatne vojske koje drži NATO pakt i sve više i više će se ratovati zapravo s tim privatnim vojskama. Tako da Crna Gora ima svoj problem. Kako će ona iz ovoga svega da izađe? Postavlja se pitanje, recimo, šta će biti s Crnom Gorom posle Mila Đukanovića? Jer obično bude šta će biti sa Srbijom, sa Jugoslavijom posle Tita, šta će sa Rumunijom biti posle Čaušeska? Pa ne znam, govorilo se kad se pronađe ta bogatstva iza tih diktatora, naravno, na kraju niko nije našao nijednu kintu. Tako će biti i za Mila Đukanovića, za koga se šire glasine. To je to. To je to. Da li će migranti koji sada se šalju nazad iz Evrope i zadržavaju Bosni, da li oni predstavljaju opasnost za Republiku Srpsku? Pa naravno da predstavljaju opasnost za Republiku Srpsku. I onako politički nezrela Republika Srpska sa toliko nekih svojih glupih poteza, 300 partija, možete da mislite jedna mala srpska sredina, 300 partija ima. Oni imaju više partija nego Srbija cela i tako dalje. Naravno da svaka pojava tog muslimanskog življa uznemirava, pa ne moraju oni da uđu na teritoriju Republike Srpske, oni dovoljno samo u rubnim delovima da je pokriju i tako dalje. Međutim, da zahvalimo nekome, ne znam kome, da zahvalimo što ove ne zanima uopšte opstanak u Bosni i Hercegovini, nego ih zanima da odu u Nemačku i neka Nemačka se tamo bakće sa njima i tako dalje. Međutim, jednog dana će sve to da se vrati nazad. To je sigurno i tako dalje. Ja sam boravio u tom delu Frankfurta jedno vreme gde recimo samo žive Turci. I vi siđete dole, samo usluga, nema, ne postoji ništa drugo sem turska roba. Iz prozora se samo čuje turska muzika i tako dalje. Znači, Nemačka je potpuno blokirana zemlja tim emigranskim sredinama, ali ovi ovde ih nema kod koga da dođu. A tamo imaju, svi imaju svoje familije. Ali u svakom slučaju, svaka ta emigracija, ne preti ona samo Republici Srpskoj, i nama preti kao ozbiljna pretnja, ne na bezbednostnom planu, mi to možemo lako da regulišemo, nisu to neke sile, ali zamislite da Erdogan se naljuti i da pusti one kapije tamo. Mi bismo imali pritisak, jer od nas treba dalje da odu, a onaj, ste vidi, Orban plus pa ogradu, znači svima ta migrantska populacija i kriza je velika opasnost, ali ona se završava tu negde do Srbije. Oni posle kad izađu, oni odošli u Evropsku uniju. Koliko je ozbiljna Evropska unija, ona uopšte ne računa Bugarsku i Rumuniju. U Rumuniji nemate dva emigranta. Nema. U Bugarskoj je nešto bilo, pa sve beže ovamo, pa idu na zapad. Znači, Srbija su vrata i sad su oni pronašli taj put neki. Ali to je malo sitno. Naprosto to smeta i Srbiji i smeta i Republici. Sve što smeta Republici Srbiji, smeta i Srbiji. A da li možemo da očekujemo neke probleme na svjetskom prvenstvu fudbala u Rusiji? Ne. Rusi su nemilosrdni. Rusi su. Oni vjerojatno sad imaju u izolaciji 200 do 300 hiljada ljudi, jer to je velika zemlja. Znate, kad govorite o velikoj zemlji, da vam kažem da su jedne godine u staroj Jugoslaviji bili Kinezi. I mi smo hteli da im uvalimo neku robu koju mi proizvodimo policijske prirode. I onda je rečeno, imamo neke pendreke koji su protiv demonstranata. I oni zainteresovani, kaže, kako, upriš ovo i ovaj se demonstrant ukoči. Može, kaže, kupit ćemo to, Kinezi tek da nas skinu sa dnevnog reda. I kaže, kolika vam je proizvodnja, a koliko bi vi trebali? Pa kaže, mi bi trebali jedno 85 miliona. A mi proizvodimo 1000 pendreka.
E, onda ti je jasno šta znači velika zemlja. Rusija je ogromna zemlja. Ona je stavila evropsko prvenstvo u evropski deo. Evropski deo koji može da kontroliš u potpunosti od tih Dagestana i od Čečena i ostalog. I tako dalje, tako da ja ne mogu da zamislim. Ja sam skoro napisao jedan tekst, ti imaš tamo, imamo FBS, znači službu, unutrašnju službu bezbednosti, federalna služba bezbednosti, ona je kontraobaveštajna služba, ona ne radi napad. Ima spoljna služba bezbednosti, to je najtajnija služba. Jedna od najjačih službi na svetu je ta ruska spoljna obaveštajna služba, pa imate GRU, rusku vojnu obaveštajnu službu, koja se stavila na kapacitet, stavljeni svi kapaciteti, upaljeni svi dronovi i tako dalje, tako da nema, mislim da neće biti nikakvih, to bi Putin ne bi dozvolio, jer ne znam da li znate, on je od 98. do 99. godine bio šef KGB-a za Rusiju, baš je bio, na tome to je jedinstven primjer da neki šef bezbednosti, evo sad Crnoj Gori imamo da bivši šef bezbednosti je predsjednik vlade i tako dalje. Kod nas takih slučajeva nismo imali od Rankovića, posle to izolovani su ti pripadnici službe, ali mislim da ovo svetsko fudbalsko prvenstvo treba protekne u sasvim miru i ja imam poverenje u njihove službe. Posebno što vi znate da su oni i teroristi znaju da su Rusi im nemilosrni. Rusi primenjuju taj princip takozvane spržene zemlje. Znači, dođu iz Čečenije, iz nekog sela, dva terorista i napali su tamo neki metro u Moskvi. Celo selo više ne postoji. Spržena zemlja. E, to je metoda kojom se borite protiv terorista i vrlo verovatno da su oni ušli u te njihove pore i mislim da ovo svetsko pravo... Ne vidim, u ovom momentu ne vidim opasnost, s obzirom na činjenicu da se to sve nešto je malo, ali upozoravamo sad u ovoj emisiji da je došlo vreme da se teroristi ponovo pojave negde sa spektakularnim nekim akcijom, poput 11. septembra ili neki drugi akcija u Francuskoj i tako dalje, jer ova tišina upozorava da se negde nešto kuva i sprema. A koliko bi Englezima odgovaralo da dođe do nekih problema na svetskom prvenstvu s obzirom na aferu Skripal? Pa tu su oni ispali budale, naravno da smo objasnili tu aferu Skripalji i na kraju se ustanovilo, vidite kako to digne se do neba i posle se odjednom učuti. Naravno, Rusi su jedini koji im odgovore šamarom. Lavrov kad odgovori, on kaže, to ste vi otrovali. Znate, nema tu rasprave, ne znam, vidjet ćemo, mi ćemo da istražimo. Šta ima da istražimo? Dajte da mi vidimo to. Nikad nisu dozvolili da se pregleda. Pitanje je da li je taj Skripalj uopšte bio i trovan. Znate, to su kao one akcije što su glupi Ukrajinci napravili za onog novinara. Tako, objavili svetu, ubijen ruski novinar i sutra dan kaže, nije ubijen, ali mi smo te da vidimo ko je naručio ubistvo njegov. Pa, to je ono, držte vuka. Znate, sledeći put kad bude neko ubijen, ko će da poveri u ukrajinskoj službi? Gotovo je. Tako da Englezi prave gluposti, njima bi svakako odgovarala kompromitacija. Neviđena je mržnja koju osjetite u razgovoru sa Englezima prema Rusima. Naprosto, oni shvataju da Putin može za 2 sata da im razbuca celu zemlju. Bilo čime. A dok dođu Amerikanci, to će biti kasno. Tako da oni imaju više straha od Rusa nego od bilo koga. A tek Kinezi kucaju na vrata. A šta mislite o ovim protestima vezanim za gorivo? Neki ljudi se boje, govore da će neko da im upiše tablice i tako dalje, da će da im se otvaraju dosijeji. Da li služba se meša u to? Da se otvaraju dosijeje. Ovde će, kako je saopšteno, i mislim da je to sasvim korektno, znate, ne možete vi mene blokirati. Zbog toga postoji način, blokirajte jednu traku puta, radite bilo što hoćete. U normalnom svetu bolja bi bila akcija da niko nije palio auto 2 dana. Pa da vidite kako izgledaju prazne beogradske ulice, onda smo ljuti. A onda sam ljut. A ako vozim auto, nisam ljut. I tako dalje. A biće još tih blokade, znate, to je sad hit. Blokade i tako dalje, bit će još oko bilo čega, a ovde ništa, ovde će biti, ispravno će biti onaj ko krši, zašto da on ima prednost i da ne plaća kaznu ako se parkira pogrešno, a ja da plaćam kaznu, znate, ne možemo, mora biti svi ravnopravni, ako već se štrajkuje kod goriva, da li ste upozorenje državi, država će to da razmotri i da smanje, a te cene će pasti čim padne
cena goriva na svetskom tržištu. Nikad nije objavljeno, evo, vratili smo za 4 dinara nazad. A smo uvek rekli, sad je najskuplja cena goriva. Najskuplja jeste i ja, ja sam vozač i meni smeta ta cena goriva, ali ja nikad ne bih seo u blokadu. Ja sam jednom naleteo na jednu blokadu, išao sam na put. 2000. godine Demokratska stranka je formirala neke blokade. Šta li, da li još bilo oko onih izbora i svega toga? Znate kako to izgleda? Kad vam se blokira put, ajde grad, pa ću da obiđem levom ulicom, desnom ulicom, ali vama put nemate de, a mala deca u kolima. To su metode opstrukcije društva i te metode ne smeju da se primenjuju, znate, bar sad se ne primenjuju. A i smešno je, znate, u to što su se upleli ovi koji sebe nazivaju liderima opozicije. I onda oni komentarišu na tim društvenim mrežama, šta trpate se? Možda niste jeli ni tluk jeli, sad ste ispali da ste vi organizatori. A vrlo verovatno ovako nešto ne može bez neke pozive na organizaciju. Kaže, to je preko društvenih mreža. Da li može tako nešto preko društvenih mreža? Ne može. A ne treba niko da bude uzbuđen zbog toga. Kazne će stizati poštansko sanduče i meni stigne kad prođem kroz crno svetlo, a ovaj što parkira, šta će? Šta mislite o radu naše kuće? Ništa, video sam vaš obaveštenje na društvenim mrežama, ali lepo obaveštenje. I mislim da naprosto vama treba pomoći, ali ne kao pomoći ovo, nego jednostavno ja bih vam dao neki mnogo veći značaj. Znate, mnogo veći značaj, nešto što vi možete da uradite. Često puta pratim te razgovore koji vodite sa gostima. Neki mi se sviđaju, neki ne, ali to je poenta. S tim što mislim da bi trebali da imate i neke kraće emisije, nešto što, ne razgovor, nego nešto s čime bi nas još motivisali više. Ne znam da su to, recimo, nedeljni pregled događaja vaš, ili ne znam ovo ili ono. Ne mora da imaju fotografije, možete vi da komentarite. Volio bi da vidim sve to. Video sam da vas obaveštenje je bilo da vas nema šta, da vas ne oglašavaju, kako beše na Facebooku nešto. A ne, to je bilo nešto vezano za obaveštenja koja stižu na e-mail, yes, novim emisijama. Da, ali to mislim to da je rešeno. Ne, mislim samo da ovo su među najgledanijim tim emisijama. Ja sam danas ostavio mnogo posla, odbio sam velike TV kuće. Zvali su mi jutarnji program i jedan i drugi kanal. Ja sam rekao, ne, ja moram 11 sati da idem kod info kanala, Balkan Info, ali bi volao da imate i nešto s čime bi nas animirali, da vas okrenem, kad neću samo da gledam kako neko tamo priča, evo, nego neku sažetiju emisiju, a vi to možete, to nije problem. E, pa hvala vam na predlogu. Evo, to je ovako moja želja, ili je stvarno, ja sam se iznenadio, do duše, tamo negde u Srbiji, pa kažem, bio sam u nekoj emisiji Balkan Info. Ma duku, to je glaže gledano, znaš, rekao bi da čovjek tu gde sam pitao, da nikad nisu čuli za to. Ne, ne, vrlo, vrlo gledano, i ono što je lajkovano, što se pokazuje kao broj koji gledalac, pa vi to uvek možete duplirajte, sigurno. Jer mnogo ljudi to ne registruje da je gledano, tako dalje. Onda gleda njih 5-6 zajedno i ovo. Emisije su dobre, izbor gostiju je sasvim korektan i evo, ja sam malo neki treći, četvrti put ili drugi, treći put i mislim da je to moje zadovoljstvo i dobro je da svako može da kaže, a ne da, znate, recimo, ja sam bio skoro na jednoj emisiji koja je ovakvog tipa i zvala me ta novinarka i ja kažem, znate šta, da vam kaže nešto, ja znam da je opozicijana stranka, opozicijana televizija, ja podržavam Vučića. I apsolutno podržavam predsjednika i nema nikakvih problema, ali samo predsjednika i tu stajem. I sad je njoj skrećem pažnju, opoziciona je stranka. Ne, ja ne gledam na to. I onda posle jedno 7 dana dogovori se, nešto mi nije dobro. I ja sam mislio, evo, međutim nije istina. Posle 5 dana me zvali i rekla, sad sam dobro, dođite da snimam emisiju. E, to je pravi profesionalizam, kod vas toga ima. I podržavaju i ne podržavaju, ovo je naša zemlja. Mi ne možemo iz ove kože, ali ako je tako, ajmo da tu budemo zajedno i nema problema.
Da. I na kraju, gospodine Spasiću, može li služba da pomogne našim igračima da ostvare dobar rezultat u Rusiji? Otišlo je 21 i 22 specijalaca, u smislu, tu imate i agenata i svega toga, to je uvek bila praksa. Mi smo pratili i naše olimpijske, na olimpijadama ide služba svuda, idu i prethodnice da obezbede ovo ono. U Rusiji će se osjećati kao kod kuće, tako da bolje bi bilo da se služba ne meša, nego da fudbaleri igraju utakmicu. Šta očekujete od naših? Ne očekujem ništa. Lično mislim da mi nismo taj kapacitet. Mi odlično počnemo, pa onda odjednom stanemo. Ne znam, naprosto spremam se da idem u izolaciju da bih gledao svetsko prvenstvo, upravo zbog toga što se događa u Rusiji. Meni je to atraktivno nekako. I znam da će to biti fantastični snimci i sve živo, ali nekako naša reprezentacija me nije ulila. Nije ulila veliko poverenje, ali vidjet ćemo. Ja sam bio veliki fan i sate i dane sam gubio pored Novaka Đokovića. Pa evo sad je on u zastoju i sad mi cela nacija, znate, traži nekog novog koga će da obožava. Mi smo takvi, obožavamo sportiste. Ja bih volao da, recimo, mi možemo da posle ovog svetskog prvenstva se nađemo i da kažemo, evo ga, pogrešio si, sad ćemo da obožavamo fudbalere. Tako da, naša nacija traži prave neke zvezde i mislim da oni mogu, ali mnogo je, mnogo, mnogo velikih para. Velike su to igre tamo. Nije to samo fudbal. Gospodine Spasiću, hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vam. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija Intervju, produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.